Dobro večer, moje ime je Igor Čurčić, bit ću vaš domaćin do 20 sati i ovih dana koliko god se trudili da ne mračimo, mogu slobodno tako da kažem, situacija iz meseca u mesec je sve crnja. Ni na koji način se ne može to nas ne ticati, odnosno moramo i tekako da vodimo računa o ovoj našoj zemlji. Kroz istoriju mnogo smo puta stradali, dolazili do toga čak i da nemamo državu, da ostaje narod i crkva, pa smo nekako državu vraćali, dolazili do situacije da veći deo muške populacije strada i da nam treba mnogo vremena da obnovimo samo deo onoga što smo izgubili. Sada je, nadam se, više mudrih glava koje odlučuju i iako su vrlo kompleksne okolnosti, nadam se da ćemo uspeti da se sačuvamo. Gori Liban, gori gotovo pola Bliskog istoka i kažu oni koji od mene više znaju da je ovo tek početak, da pakao tek dolazi. Govori se o tome da izraelske bojeve glave da se nalaze na američkim nuklearnim podmornicama. Konkretno moji su gosti o tome govorili. Zaista alarmantno stanje. A opet, sa druge strane, u tom sukobu, mogu slobodno kažem, istoka i zapada, koliko god me neko za ovo osudio, ja ću reći da bih zaista pre i u Severnoj Koreji živeo nego u onome što oni nazivaju demokratijom, jer u toj demokratiji tekako se gine i tekako se ne žali za ubijenom i raznešenom decom, ako su ta deca sa one strane koja trenutno nije u milosti. I to je ta njihova demokratija koja traje vekovima, danas je ista. Nikoga ne zanima, naravno, kako će da žive Srbi, nikoga ne zanima ona nesretnica u Gračanici koju su polomili nos, jer je Srpkinja, ni muž njen jer su mu polomili koleno, to je najnovije u nizu tih stvari koje se dešavaju, jer to su Srbi. To zapravo za njih nisu ljudi, to su samo brojke. Ljudi su onda kada su njihovi, kada je iz njihove ekipe. U tom licemerju živimo, u takvoj atmosferi ništa bolje ne može se dešava od ovoga što se na svetu zbiva. O svemu tome razgovarat ću sa svojim gostima Daniel Igrec, član predsjedništva Srpske stranke Zavetnice i pomoćnik ministra za demografiju i brigu u porodici. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Pukovnik u penziji Srete Negerić, moj drugi gost. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, svako dobro želim. Evo, za koji sekund ćemo izvanično da krenemo sa ovim temama. Ima ih mnogo. Spremio sam desetak razno raznih snimaka koje negde oslikavaju sve ovo što se dešava. I evo, za sam početak, pretpostavljam da ću stići sve da pustim. Za početak ću zamoliti kolege da pogledamo VTR6 Izrael 3009 sa sjajnim presekom, zaključno sa sinoć koju radio kolega Sale Smolović. Da pogledamo ovaj snimak, da uđemo malo u tu priču Bliskog istoka, a onda, kažem, govorimo o svemu. Naravno da me boli svaka ona makanjica, ono dete tamo koje prohoda i naleće na šta? Na bombu. Samo zato što je rođeno nekoj zapadnoj obali, nekoj Gazi, u nekom Libanu, ali me mnogo boli i onaj nesretni polomljeni nos i ono koleno onih mučenih Srba, jer su Srbi, jer su Srbi. A fašisti su oni koji se nazivaju demokratama, koji to gledaju, koji to odobravaju i ćute na sve što i mi ukazujemo uzalud. Molim da pogledam ovaj snimak, pa krećemo sa pričom. Kriza na Bliskom istoku se rasplamsava. Izraelska vojska saopštila je da je u vazdušnim udarima izvršenim protekle noći uništeno više desetina lokacija u dolini Beka koje drži Hezbolah. Izraelska obaveštena služba Shin Bet potvrdila je da je komandant palestinske militantne grupe Hamas u Libanu, Fatih Šerif, ubijen u izraelskom vazdušnom napadu. U saopštenju se navodi da je Šerif šef libanskog ogranka terorističke organizacije Hamas. Prema navodima izraelske vojske, Šerif je bio odgovoran za koordinaciju aktivnosti Hamasa u Libanu sa Hezbolahom, kao i za Hamasove napore za jačanje snaga u Libanu, u oblasti regrutovanja operativaca i nabavke oružja. Pogibiju Šerifa potvrdila je i palestinska grupa Hamas, koja je saopštila da je lider te grupe u Libanu, Fatih Šerif Abu al-Amin, poginuo u izraelskom napadu na jugu Libana. Izraelska vojska je saopštila da je presrela sumnjivu vazdušnu metu koja je prešla na teritoriju Izraela iz Libana.
Sirene za vazdušnu opasnost oglasile su se u oblasti pograničnog grada Ramot Naftali na severu Izraela zbog fragmenata uništene rakete koji su padali na zemlju, dodaje se u saopštenju. Rusija osuđuje ubistvo lidera Hezbolaha Hasana Nasrullaha i izraelske udare na Liban i smatra da je to dovelo do značajne destabilizacije regiona Bliskog istoka, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Peskov je ujedno naveo da je neselektivno bombardovanje stambenih naselja u Libanu dovelo do ogromnog broja žrtava, što će za posljedicu imati humanitarnu katastrofu koju vidimo u Gazi. Zamenik lidera Hezbolaha Naim Kasem u svom prvom javnom obraćanju otkako je Izrael prošle nedelje ubio šefa grupe Hasana Nasrullaha, rekao da je pokret spreman da se suoči sa bilo kakvom izraelskom kopnenom invazijom na Liban. Izraelske snage zadale su višestruke udarce Hezbolaha u dvonedeljnom talasu napada na ciljeve u Libanu, koji je eliminisao nekoliko komandanata. Mogućnost da bi sljedeći potez Izraela mogao biti slanje kopnenih trupa i tenkova preko granice se razmatra. Bajdenova administracija zabrinuta je da bi Iran mogao da napadne Izrael nakon ubistva vođe Hezbolaha. Izvor CNN-a navodi da su u toku pripreme za zajedničku odbranu, a mediji bez preciznih podataka ocenjuju da to uključuje promjene u vojnoj poziciji Sjedinjenih Američkih Država, preneo je Times of Israel. Američki zvaničnik je odbio da kaže kakav se napad očekuje iz Irana ili precizira koje poteze preduzima američka vojska. Koalicija Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, zemalja Persijskog zaliva, Egipta i Jordana u aprilu je pomogla Izraelu da gotovo potpuno osujeti masovni vazdušni napad Irana. Izraelski obaveštajci godinama prikupljaju obaveštajne podatke o libanskoj militantnoj grupi Hezbolah, koje Izrael mogao da koristi za napade posljednjih sedmica na Liban, a Tel Aviv u obaveštajnim operacijama koristi satelite, dronove i druge cyber alate, piše Financial Times. Više od 100.000 ljudi prešlo je u Siriju iz Libana otkako je sukob između izraelskih snaga i libanske grupe Hezbolah eskalirao ovog mjeseca, saopštio je visoki komesar Ujedinjenih nacija za izbjeglice Filippo Grandi. Među izbjeglicama ima i libanskih i sirijskih državljana, napisao je on na društvenoj mreži X. UNHCR pruža pomoć izbjeglicama koje prizižu na 4 granična prelaza. U međuvremenu Izrael je pokrenuo napade na ciljeve i Huta u Jemenu, nakon što su militanti iz njihovih redova ispalili rakete na Izrael tokom protekla dva dana. Na meti je bio lučki grad Hodejda. Poginule su 4 osobe, a 30 je povređeno. Nakon udara izraelskih vazduhoplovnih snaga na Hute u Jemenu, udaljenom oko 1800 km, načelnik generalštaba izraelskih odbrambenih snaga, general potpukovnik Herzi Halevi, upozorio je da Izrael može da dosegne i dalje ciljeve. Sa njim se saglasio izraelski ministar odbrane Yoav Gallant, koji je poručio da nijedno mesto nije predaleko posle napada na Jemen. Iranski predsjednik Masud Pezeškijan osudio je izraelske napade na regionalne saveznike Teherana, upozoravajući da takve akcije neće ostati bez odgovora. Juče kaže Benjamin Netanjahu da Izrael čvrsto stoji uz iranski narod i da će iranskom narodu Izrael doneti slobodu pre nego što to očekuju, jer će njihova ruka svuda stići i osloboditi, naravno, tog zlog režima. Gospodine Igrec, evo da krenem od vas. Vidite li ovo što se posljednjih, ajde kažem, nedelja, posebno dana, dešava kao najcrnju tačku, kao neku kulminaciju ili zapravo kao zagrevanje za ono što dolazi, odnosno eskalaciju dalje? Ako mi dozvolite, ja bih emisiju počeo jednom čestitkom svim našim starijim licima Međunarodnog dana starijih osoba koji se obeležava 1. oktobra. Koji je ustanovljen 1990. godine od strane Ujedinjenih nacija upravo iz razloga da bi se ukazalo na potrebu da se starije osobe uključe u društvo i da budu integrisane u potpunosti sa svojim kapacitetima i resursima. Zašto počinjem emisiju sa ovom čestitkom i generalno zašto pominjem iskustvo starijih osoba? Jer u definisanju odgovora kako sačuvati Srbiju, što je i tema vaše emisije, jako je bitno iskustvo ne samo pojedinaca, već čitavog naroda. U odgovoru kako sačuvati Srbiju u ovim turbulentnim vremenima, mi bez svake sumnje vidimo da je situacija u svetu jako alarmantna. Svet se nalazi, što je i predsjednik Srbije rekao tokom svog obraćanja u Ujedinjenim nacijama, na ivici nuklearnog genocida zapravo. I u takvim situacijama Srbija kao jedna geografski i teritorijalno mala zemlja, ali svakako politički sve značajnije u međunarodnim tokovima, mora da pronađe način kako da sačuva sebe i svoje interese. I upravo je to iskustvo naroda, naše nacije tokom istorije, koje je zapravo ukorenjeno u tim tradicionalnim i porodičnim vrednostima, temelj nacionalno odgovorne politike koju mi moramo da vodimo i da se strateški orijentišemo kako bismo sačuvali sebi svoj interes. Opet da se vratimo na ovaj pakao Bliskog istoka, verujete li da je ovo kulminacija ili tek zagrevanje?
Mislim da je to, nažalost, tek zagrevanje, ako mogu da tako kažem. Činjenica je da je politika jednostavnih poteza i politika selektivne primene međunarodnog prava otvorila jednu pandorinu kutiju i dovela do eskalacije mnogih kriznih žarišta u svetu. Mnoge zemlje danas ne razgovaraju i ne žele da pričaju o miru, nego jednostavno gledaju da i ratnim sredstvima ostvare svoje ciljeve. Niko više ne pominje mir. Kada danas, pre svega u zapadnim prestonicama, pomenete mir ili kada podnesete neku inicijativu za mirno rešavanje međunarodnih sukoba, svi vas napadnu da ste zapravo vi agresori. Danas je postalo, danas se potreba, odnosno pozivi da se razgovara o miru, tretiraju kao pozivi na agresiju, što je potpuno suludo i predstavlja jednu potpuno, što bi rekao, obrnutu situaciju. Zato smatram da je neophodno da ukazujemo na to da je 99. godine ta politika selektivne primjene međunarodnog prava i ta politika jednog urušavanja povelje Ujedinjenih nacija doživjela svoj zenit kada je otvorena i Pandorina kutija, također 2008. godine sa jednostranim proglašenjem nezavisnosti Kosova. To su zapravo uzroci te neravnoteže u svetu, tog disbalansa u svetu. I jedini način da to rešimo jeste da snažno insistiramo na povratku međunarodnom pravu, na obnovi integriteta institucija Ujedinjenih nacija i jednostavno na tome da postoji jaka potreba da se razgovara o miru i da svi moramo da težimo ka tome da na miran način rešavamo međunarodne sukobe. Pukovniče, u vremenu u kome su Ujedinjene nacije postaju jedna besmislena organizacija, jedna liga naroda, u vremenu kada se ignoriše postojanje naroda koji živi u getu, mislim na Kosmet, u vremenu kada se raznošenje tela dece po Gazi posmatra onako hladnokrvno, ima li smisla uopšte više govoriti o bilo kakvom međunarodnom pravu, o ratnom pravu, o ratnim zarobljenicima, o bilo kakvom pravu, ili je ovo vreme, otprilike vreme džungle, ko nađe dobar zaklon i ko nekako uspe da dok prođe opasnost, pa da izađe? Jako dobro pitanje. Da, ima li smisla govoriti? Uvijek ima smisla govoriti, insistirati na primjeni međunarodnog prava, međunarodnih zakona, međunarodnih ugovora. Ima smisla. Nažalost, dobro ste rekli, Ujedinjene nacije su pretvorene u jednu ligu naroda i svijet je u suštini na nivou negde Jugoslavije, 90. 91. Tako da, što se Ujedinjenih nacija tiče, oni su sami sebe sahranili. Žive samo zahvaljujući Rusiji i Kini, jer na taj način one mogu da ispolje svoj uticaj na neke druge činioce u svetskoj politici. Inače, da nema interesa Rusije ili Kine, mogli bi da ih zatvore i Ujedinjene nacije bi, kao što će verovatno i olimpijske igre i olimpijski komitet činiti takozvani zapadni svet, ili takozvani slobodni svet, u vrlo skoroj budućnosti. Ja sam skoro izjavio da pred ove nesrećne olimpijske igre u Francuskoj, da su ovo posljednje olimpijske igre u formatu koji mi poznajemo. I otprilike mislim da će to tako i biti. Jer već sada kreću najave da sljedeće olimpijske igre koje će biti u Americi, u Sjedinjenim američkim državama, će se odvijati po zakonima divljeg zapada. Kome šerif dozvoli da dođe u grad, on može da dođe, ko me ne dozvoli, bit će ustreljen na licu mesta, bez prava da se brani i to je to. To je otprilike i način funkcionisanja sadašnje Ujedinjene nacije. Nažalost, doneta i neka konvencija o nekom reagovanju u kriznim situacijama, da niko u svetu ne može da odgovori i stvarno niko ne zna šta to predstavlja i kome daje ovlaštenja. Ko je taj ko će tu konvenciju primeniti na odgovor na krizne situacije u svetu? Kada Ujedinjene nacije nisu u stanju da spreče ni jedan oružani sukob koji se dešava u svetu. Znači, to ne funkcioniše. Kako ćete onda sprovesti bilo šta iz te, kako se to popularno kaže, agende ili te gomile papira koju ste napisali i koju ste usvojili sad na ovoj zadnjoj generalnoj skupštini, ako niste u stanju da sprečite ovo što se dešava na Bliskom i na srednjem istoku. Tako da, što se nas tiče, naše je da insistiramo na primjeni zakona, međunarodnog prava, međunarodnih ugovora. Naravno, mi smo svedoci da sve ono što smo potpisali sa takozvanim kolektivnim zapadom nikada nije primjenjeno.
ništa nije primenjeno u našem slučaju, tako da ne treba očekivati ni u slučaju drugih zemalja u svetu da će biti primenjeno. Da određena floskula i određena priča važi samo do trenutka dok ona strana tamo ne postigne neki svoj cilj. Kada postigne svoj cilj, sve se zaboravlja, baca, tako se zaboravljaju i nesrećni ljudi dole koji žive na prostoru Kosova i Metohije, tako se zaboravljaju ovi nesrećni ljudi koji žive u pojasu Gaze. Vidimo da se operacije, odnosno vazdušno borbena dejstva u Libanu odvijaju po principu Gaze, sravniti sve sa zemljom. Da li to tako treba? Pa Izraelci su odlučili da to tako treba. Naš narod ima jednu izreku koji kaže batina ima dva kraja. Sad, ako se neko bude okrenuo protiv Izraela, to će biti vrlo, vrlo nezgodno. Da li će doći do nuklearnog genocida ili nuklearne kataklizme, ja to ne mogu da tvrdim. Znam samo jednu stvar, da se nuklearno oružje ne poteže lako. I to stalno ponavljam i na tome insistiram. Svi oni koji tvrde da je nuklearno oružje kao kada bacite plastičnu flašu, ili neki tetrapak na ulicu, mislim da greše. Evo, neću da kažem greše, da sam isključio, ali mislim da greše. I što se tiče prostora, ukrajinskog postsovjetskog prostora, i što se tiče Bliskog istoka, i što se tiče Irana. Na kraju krajeva, da završim samo sa tim, u prethodnom 2-3 dana predsednik vlade Ruske federacije, Mišustin, je došao u Teheran. Odmah posle ubistva vođe Hezbolah. Ali vi stvarno mislite da je on došao tamo da pregovara o siru, ovcama, kozama, izvozu mleka i uvozu povrća, ili je doneo određenu poruku Iranu? Govori se da je S-400 u Iranu. Da se tenzije spuste na određenu, da kažemo, do određene granice i da se trpeljivost poveća kako bi se izbegao globalni sukob. Slažem se u potpunosti sa sagovornikom. Ovo je tek uvod u jednu veoma, veoma vruću jesen koja nas očekuje. Ako je stvarno niko, bez obzira da li bio političar, bio vojnik, bio ekonomista, ne može da prognozira, odnosno da proceni kakav će tačno biti kraj. Jasno. Istorija čoveka je istorija zapravo ratovanja. Samo kamena i katapulta, lukova i strela došlo se do katastrofalno moćnog oružija koje ostavlja užasne posljedice. Idemo na jedno uključenje. Dobroveče, koje se nama? Dobroveče, da li se čujemo? Ja vas čujem, ne znam da li mene, Gojko ovdje iz Beograda. Gojko, čujemo vas. Gojko ovdje iz Beograda. Izvolite, Gojko. Evo, ja ću biti veoma kratak, imam samo jedno pitanje za vaše briljantne goste, ali nemojte se ljutiti, moram, pre nekoliko dana sam se javio, pohvalio sam vas briljantno, vi i ova devojka što vodite ovaj program, ali rasturit će vam program ovaj kolega koji je vodio, dovodi Aglosaksonce, Obradovića i Paškijane, ne znam ni kako se zove, to je valjda brašni pa. Pa jednu noći su i oni, a druge noći mu je žena, valjda, i odnosno ta Obradović. Znam na koga, ne znam zaista na kog kolegu mislite, svako negde. Ovaj kolega koji je vodio prije, neka oni idu tamo kod Đivasa i kod Ovija, vi radite svoj posao ovako kako treba. I čestitam vam, stvarno, vi imate izvanredne goste. A za gospodina pukovnika bi samo kratko pitao, zar ne postoji mogućnost, ajte da mi uvedemo prvi sankcije uvoza Izraelu. Ovo je sramota, ovo je bruka. Ono smo mi doživljavali po Crnoj Gori, ja sam Srbin iz Crne Gore, ono smo mi doživljavali od Moše Pijade po Žabljaku i od Tita sa njegovim nalozima. I jedan Đilas pa se zacrnio u Drugom svjetskom ratu, a sada drugi Đilas ovdje maltretira. Jer je moguće da niko ne može da im uvede sankcije. Hvala vam i izvinite, molim vas. Hvala, nema na čemu, izvinite. Hvala vama što nas pratite, hvala što nas gledate, ostanite uz nas. Moram, samo ne znam zaista na kog je gospodin kolegu mislio da kažem. Svi mi negde
pozivamo goste koje smatramo da su relevantni, biramo goste i naravno ovo je otvorena kuća, svako dovodi one koje smatra da ja zaista ljude koji promovišu NATO i koji promovišu neke... Imam, ajde da kažem, i lične traume od tog bombardovanja. Mnogo ljudi je pogubilo i porodice i znamo već šta je bilo. Ja ne mogu da sedim u studiju da slušam neke te takve priče. A mogu vam reći da mnogi od tih NATO dobošara na moje javne pozive nikada nisu prihvatili na ovu ili bilo koju drugu televiziju da idu u TV duel, da ih neko pita nešto malo konkretnije, a ne one floskule, da ne stavljamo bele rukavice. Ne smeju u TV duel, oni uglavnom idu te neke varijante da pričaju svoju priču. Ima 15-ak tih ljudi koji to promovišu, ali dobro, treba i oni postoji u javnom prostoru, treba se organizuju debate i ne treba nikome zabranjivati bilo gde da gostuje. Čuli ste pitanje, gospodine zanima, malo je komplikovanije to da mi uvedemo sankcije Izraelu. Naša država sledi politiku neuvođenja sankcija zato što jedine sankcije koje su međunarodno prihvatljive i legalne su one sankcije koje uvede Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sve ostale sankcije su ilegalne i kao takve ih treba i tretirati. Tako da što se tiče samog Izraela i sukoba na Bliskom istoku, mislim da je tu najmudrija odluka naše države i našeg državnog rukovodstva da isključivo sledi principe međunarodnog prava. Znači da poziva na poštovanje međunarodnog prava, na mirno rešavanje sukoba i pre svega da insistira na tome da sve zaraćene strane primene i dosledno sprovode rezolucije, pre svega Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u tom pogledu. Tačno je da mi se zalažemo za poštovanje međunarodnog prava, tačno je da se taj politički zapad pravi termin je sprda sa međunarodnim pravom, sa svim konvencijama, deklaracijama, ugovorima i da ništa se nije promenilo, Divlji Zapad je i dalje tu. I čini mi se da u mnogim situacijama Englezi se ponašaju isto kao i poslednjih 300 godina, evo, bar kad je u pitanju Kosovo. Znate, imate teroriste, oni pucaju na decu koja nose badnjak, na Kosovo i Metohiji, pogodi dete. Da čekate tu anglosaksonsku gospodu i te lukave latine, šta će da kažu, oni kažu, molimo obe strane da budu uzdržane. To možete onaj copy-paste odgovor u svakoj situaciji. Da vam ubiju dole 100 Srba, onka molimo obe strane da se uzdrže od dalje eskalacije. I kada ste imali taj slučaj pucanja srpskog dečaka na Badnji dan, svega 6 članaka novinskih je bilo u zapadnim medijima o tome. Svega 6 članaka. Dok je situacija kada je bilo nametanje ilegalnih albanskih gradonačelnika u opštinama na severu Kosova i kada su se Srbi legitimno pobunili protiv takve nepravde i takve politike terora, svi zapadni mediji, skoro svi zapadni mediji su to tretirali kao nekakvu maltene agresiju. Tako da vidite i taj selektivan pristup i to licemire kako tretiraju kada Srbi traže svoja prava i kada država Srbija traži ono što je legitimno i međunarodno pripada, oni to tretiraju kao nekakvu invaziju, kao nekakvo narušavanje mira i stabilnosti, a kada samoproglašeni režim u Prištini pokušava da sprovede etničko čišćenje, da Srbe u potpunosti protera sa tih prostora, oni to maltene tretiraju kao vladavinu prava. Videli smo prema poslednjoj izjavi, mislim da je jednog visokog estonskog zvaničnika rekao je da je Kosovo najbolji primer i uzor za vladavinu prava na Zapadnom Balkanu. To je prosto, čovek ne zna kako bi tu izjavu komentarisao, osim kao golo licemerje. Pa onda se seti da su za 6 meseci od dolaska međunarodnih humanitaraca proterali 220.000 Srba, pa se seti da su 2005. godine da je naknadnom pameću Karla del Ponte izjavila lepo kako je tužilaštvo u Hagu uništilo dokaze u vezi žute kuće. Zamislite, nekome date na papiru sve dokaze za najmonstruoznije zločine, a tužilaštvo ih uništi. Zamislite vi, čemu da pričamo? Evo, gospodine Egeriću, mislim, možemo da prokomentarišemo što je gledalac rekao, pa evo i ove najave, dakle, već je zapravo i krenula ova kopnena ofanziva Izraela ka Libanu. Zanima me to u kontekstu apsolutnog izostanka bilo kakve reakcije, bilo kakve priče o sankcijama, bilo kakve priče o ljudskim pravima. Mi gledamo stotine snimaka, deca, gola, bosa i gladna, 2, 3, 5 godina, koju raznose bombe. Gledamo mnogo dece koje vrište bez ruke, bez noge. To su živi snimci koje gledamo. I ne dešava se ništa. Neverovatno je to, dok mi vodimo ovu emisiju, dešava se u ovom svetu u kojem mi živimo.
Prvo da odgovorim ovom gospodinu što se tiče i Izraela i Arapa. Mi u poslednjih 30 godina od jednog i drugog naroda nismo doživjeli ništa dobro. Kad kažem mi, mislim na Srbe. I jedni i drugi su učestvovali i pomagali rasturanje bivše nam države Jugoslavije. Jedni i drugi su učestvovali na bilo koji način. Evo, samo primjer jedan. Jel vi stvarno mislite da su svi oni talibani, muđahedini, mogli da dođu sa Bliskog i Srednjeg istoka u Zagreb, a da to nisu organizovali izraelske obaveštene bezbednostne strukture i američke obaveštene bezbednostne strukture? Naravno da ne. To je jasno. Znači, meni vama je jasno. To bi gledalac trebalo da bude jasno. Mi treba da gledamo koji je naš interes u svemu ovome. I kako da sačuvamo, upravo kako ste napisali ovaj naslov ovde, kako da sačuvamo Srbiju dok planeta gori. Ne gori još uvek planeta, Bogu hvala, ali što kaže, za sve je pripremljeno za jedan veliki požar. Gori Bliski istok, ali u suštini ja sad mogu evo da vam kažem, 58 godina ima. Od 81. druge godine kada sam bio tinejdžer i tog prvog njihovog libansko-izraelskog ili izraelsko-libanskog rata. Ja se to dobro sećam, svega. Ništa se promenilo nije u 42 godine. Uvijek su ovi iz Libana raketama, minobacačima, artiljerijom gađali sever Izraela, a Izraelci odgovarali vazduhoplovnim udarima po Libanu. I to se stalno događa. Novost je ovo u Gazi, ovo što evo godinu dana će za koji dan biti. I što nije ostvaren cilj koji je Netanjahu projektovao. Jesu li pobedili Hamas? Nisu. Jesu li uništili Hamas? Nisu. Što bar ne ko ljudi ne kaže, pobedili smo Hamas, sa Hamasom je priča završena, sad se okrećemo prema Hezbolahu. Jesu li oslobodili taoce? Nisu. Jedna gospođa je čak pre jedno 5-6 dana kada je bilo ono ubistvo onih 6-7 talaca, kada su nađena tela u Gazi, sama donela zaključak, sama donela osudu, sama izrekla presudu da je to uradio Hamas i da su oni zločinci, da bi dva dana nakon toga Izrael priznao da su poginuli u izraelskim vazdušnim napadima. To je i odgovor i na onom osprednjom međunarodnom pravu i o svemu ostalom. Nekima se tako može, oni tako rade. Vraćamo se na ono što sam rekao, batina ima dva kraja, pitanje je dokle će tako moći, dokle će tako da ide. Da uvodimo sankcije Izraelu, šta bi Srbija dobila sa tim? Ništa. Ne bi dobila ništa sa tim. Ima dosta pripadnika izraelskog naroda koji su poreklom odselili se odavde i žive u Izraelu. Jevreja, koji su održali dobre i zadržali dobre odnose sa nama ovde koji smo ostali u Srbiji, koji smo Srbi. Zašto da unosimo sukob bez potrebe sa Izraelcima? Da li je ovo dobro što oni rade? Ne, svi to osuđuju. Da li Srbija treba da podržava Izrael u tome što radi? Ne, to je zločin. Mi znamo kako izgleda kada bombe padaju na glavu. Da li je dobro ovo što rade pripadnici palestinskih, odnosno arapskog sveta? U bombardovanju i gađanju Izraelaca, uništavanju civila i tako dalje. Pa naravno da nije dobro. I ne treba ni to podržavati. Treba naći jedan izbalansirani kurs, izbalansiranu politiku ili uslovno rečeno politiku neutralnosti i mislim da je to rešenje što se tiče Srbije, što se tiče ove kopnene operacije. U zavisnosti kako se bude odvijela vazduhoplovna operacija. Izrael će krenuti. Mi imamo informaciju da su ušli u Liban. Imamo opet informaciju od Hezbolaha da nisu ušli u Liban. Sad kome verovati? Imamo snimke pripadnika 98. divizije koja operiše upravo na granici sa Libanom izraelske, ali mi ne znamo gde su ti snimci nastali. Znamo da je to oružana formacija koja se vodi kao 98. divizija. Ne znamo ni da li je ta jedinica u pitanju. Ne znamo da li su sa one strane ili sa ove strane granice. Tako da je to teško tvrditi, saznaćemo evo ovih dana da li je otpočela, da li će otpočeti, kada će i kako će se odvijati, koliko će trajati, kojim pravcima, dokle će ići ta operacija kopnena u Libanu koju oni najavljuju,
Karakteristično je da su pozvane dve brigade pešadijske na mobilizaciju, izraelske, da su još četiri u toku današnjeg dana pozvane na mobilizaciju. Sad se postavlja pitanje ovdje šta ono govorili smo prošle godine o 400.000, pa gdje nestade tih 400.000 mobilisanih Izraelaca za godinu dana? I šta se stvarno dešava? Jako je teško doći do pravih informacija. Neprijatne su to scene o kojima vi pričate. Mi smo to, nažalost, mi smo to sve prošli i tu decu našu i od naših takozvanih zapadnih prijatelja, koje uporno ne znam iz kog razloga mi zovemo prijateljima, umjesto sagovornicima, saradnicima u rešavanju konflikta, problema i tako dalje. Dobro, jasno je da prijatelji ali, nisu, to su neki kako... Kod nas kažu, jasno. Treba pojesti vreću soli sa nekim da znaš da ti je prijatelj. A Srbi su postali vrlo čudan narod, dovoljno da te neko potapše po leđima dva puta i odmah ga zoveš prijateljem i spreman si da mu pokloniš, što kaže naš narod, sve na dlanu, samo da bi, ne znam ni ja šta bi. Samo da te ne potapše po dršti noža koji je prethodno... ali nažalost, obično je u levoj ruci obično batina, a desna ruka nam je na ramenu. To smo bar u zadnjih 30 godina doživjeli. Jasno. Meni je interesantna ta potreba i u našem društvu i generalno mnoge zapadne predstavnice nas pozivaju da se svrstamo na nečiju stranu. I u našem društvu postoji ta potreba kad se pojavi neki sukob, za koga ste? Da li ste za ove ili za one? Mislim da interes Srbije u ovoj situaciji je da se ne svrstava na bilo čiju stranu, nego da pokaže da je zaista suštinski neutralna država. Naš interes je da sačuvamo dobre odnose i sa Izraelom, a naravno i sa Palestinom. Ja ću vas podsjetiti da sa jevrejskim narodom imamo zajedničku istoriju otpora nacističkom okupatoru i vežu nas ta privrženost očuvanju tradicionalnih vrednosti, porodičnih vrednosti. Po drugoj strani, sa Palestinom također imamo dobre strateške odnose. Palestina je država koja nije priznala Kosovo i koja, uprkos tome što nije punopravna članica Ujedinjenih nacija, podnela je niz inicijativa u onim organizacijama gdje ima status člana, da mnoge zemlje, lobirala je kod mnogih zemalja. Izrael, Kosovo jeste priznano. Jeste. Nažalost, jeste. I to jeste jedan element koji opterećuje naše odnose. Mi ne treba, zbog to, to ne znači ako mi insistiramo na tome i ako kažemo našim izraelskim partnerima priznali ste Kosovo, to nama ne odgovara, to ne znači da se mi svrstamo na stranu, nečiju stranu. To samo znači da mi tražimo poštovanje pre svega našeg integriteta, našeg suvereniteta i naših prava. Mislim da svakako svaki zločin nad civilnim stanovništvom koji je neophodno osuditi, to se podrazumeva, bez obzira koga učinio. Ali neko političko svrstavanje nečiju stranu jednostavno nije u našem interesu. Jasno. Podržavam naravno ono korak napred, nazad dva, malo levo, malo desno, da obiđemo vatre i požare, ali nekako u izboru kaubojskog šešira i ruske šubare, ja sam već sa flašom votke i ruskom šubarom i znam svoj pravac. Tu nema dileme. Nema dileme jer neke se stvari ne praštaju. Onaj osiromašeni uranijum se ne prašta, otimanje teritorije i okupacija se ne prašta. Što ne znači da ne treba sarađujemo, što ne znači da ne treba da gledamo da im otmemo neki dinar, da dovedemo neku investiciju. To treba da se radi, ali ne sme da se zaboravlja ono što je istorija. Ne bi bilo pošteno prema svim onima koji su hrabri i časniji od mene, koji su izginuli i ostavili kosti po Kosovu, braniti se od terorista iz Albanije, od terorista iz vazduha. I sad ne bi bilo pošteno nazivati te ljude prijateljima, bar prema njihovim kostima. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer, Dejan ovdje, Muratović. Poštovanje, izvolite. Samo nas smanjite. Smanjite, molim vas da bismo se lakše čuli. Izvini. Vi ste pale te glave. Ja sam imao 51 godinu, nisam učio samo srednju školu. Tako, slušao vas i gledam. Da što kažem, za Jevreje, znaš ono kako Biblija kaže, a šta su oni jedini narod na svetu? Nisu. Su oni i muslimani nisu jedini. Niko nije. Sad što oni imaju pravo genocid da rade. Ja slavim svetog Jovana. Mislim, aj, znaš ono, a vidim kad biju muslimane, nešto mi ne... Tri države, znači Liban, Jordan i Siriju. Pa da, bre. Dokle više to. Nas tuku na Kosovu, naše stare, ja sam pločica, tu sam kod Dunava, COVID, eto. Mislim, ajde, bre. Ne znam, stvarno ne razumem to. I hoću da kažem da naša
vera, kaže mir i pravoslavlje. I to je to. Ništa drugo. A ovo drugo... Mislite da vredi, da vredi kolektivna molitva? Da vredi molitva se? Kako nije? Kako nije? Pa uvek. Znaš, ono, ima lica. Znaš, ono, prije 7 godina ima. Nisam učen, nisam koji vi, koji vaši, vi u studiju. Znaš, ono, nisam učen. Ali kažem da, ono, sve, ono, zašto? Jasno, jel se molite? A mi se brinemo, ne, izvini, mi se brinemo oko njih, a šta je na Kosovu? Ja sam daleko od Kosova, daleko. A vi se brinete, u malih tablik se bio što dalje od nas, to je najbolje. Sve jasno, nije Levač daleko od Kosova, Levač će nam sutra biti na Kosovu. Da, da. Ne, kad se oni biju, boli me ovo, znaš ovo, izvini, što kažem tako. Dobro, dobro. Laži, izvini sam, prijetno. Ništa, hvala što nas pratite, što nas gledate, ostanite uz naš program. Sve ono što je pukovnik govorio, ja naravno znam i istoriju El Mujahid grupe i svih Mujahid odreda koji su dolazili i, nažalost, bilo je mnogo Palestinaca. Bilo je i plaćenika, odnosno bilo je ljudi koji je direktno slao Mosad, koji su organizovali grupacije koji su klale nedužan naš narod, ali ja opet kao čovek, kao pravoslavac, hrišćanin, kao otac, ne mogu da gledam, a da me glava ne zaboli, kamoli, ne daj Bože, da podržim kada gledam onu nesrećnu dečicu koja stradaju, jer ta deca ne mogu, ne smeju i nisu kriva za greh onih koljača koji su pre 30 godina u ko zna čije ime, ali ne u ime te dece, radili ono što su radili. Ajmo da zamoliću režiju da pogledamo jedan snimak. Evo, pominjali smo i to bombardovanje. Mi imamo zaista mnogo autošovinista kod nas i to se nekako razmnožava stalno i u medijima sve ih je više. Veter 7, Milivojević, krivi Srbe za bombardovanje. Pa nastavljamo priču. Kombinovat ćemo ovo naše i ono tamo njihovo sa tom idejom kako sačuvati, kako ne dati opet 100, 200, 500 hiljada ili ne daj Bože milion srpskih glava, pa da za 30 godina neko kaže kako smo ludi bili, a moglo je bez toga. Pri tome, mi smo vama ostavili ovakve puteve, ovakve bulevare. Ovakav most vam je ostavio Dragan Đilas koga prozivate. Ovakav most, tako je izgledao. A vi ste nama ostavili ovakve puteve i mostove. Ovo je slika koju smo zatekli posle vaše vlasti. Ove puteve ste ostavili ovako posle NATO agresije. I da, krivi ste za NATO agresiju, vi kao režim. Pa mi smo stradali od te NATO agresije koju ste vi prozvali, vi prizvali, vi proslavljali. Od one od nesretne operacije Odlučni Soko, kad su se pripremali, do one prašine u oči zvane Holbrook, Milošević, Kobajagi sporazum, do misije OEBS-a koja je bila najveća ilegalna, legalna, špijunska misija ubačena u neku zemlju. Možemo mnogo da pričamo, zacrtali su da otmu, da okupiraju, da eksploatišu i sve ostalo je bajka. Rambuje, kad sve prihvatimo, oni ubace aneks B sporazuma, naprave aneks, pa kažu za 3 godine prihvatite bezuslovno ono što odluče Albanci, neograničeni prolaz NATO trupa i tako sa pravom zadržavanja i tako dalje i tako dalje. Gospodine Egerić, sada vas pitan kao vojnika. Nema veze sada da li su žuti, plavi, zeleni, uopšte neću sada da pričamo o strankama, ali ta priča vi koji god reži, misleći vjerojatno tu na sadašnje naprednjake, nekad su bili radikali, socijaliste, kogod, vi, a ne misli na Amerikance, Nemce, na tu svetsku bandu, misli na nas kao narod, vi ste krivi. Kako vi ovo doživljavate kad bilo ko izgovara da smo mi krivi za bombardovanje? Pa dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje i na svoju procenu. Svako ima pravo, svoju slobodna država može da kaže šta god misli, šta mu padne na pamet. Verbalnog delikta više nema, tako? Prema tome je potpuno normalno. Prihvatam, ako smo mi krivi, jesmo krivi, okej. Sad, mi, ja sam na sreću ili na žalost bio pripadnik oružanih snaga koje su branile jednu državu, pa drugu državu, pa treću državu. Gde ste bili 99?
99. sam bio na državnoj granici sa Albanijom. Sve vreme bombardovao? Sve vreme. Znači, od 98. do 2003. Samo ima jedna lepa, predivna rečenica i sa tim mislim da ću sve reći. Gospodin Ivo Andrić, naš Nobelovac, genije, pisao čovjek pripovetke. Bio dokon pa pisao. I u jednoj pripovetci koja nosi naziv Ćorkan i Švabica, mogli bi svi to da pročitaju, bio neki nesrećni Ćorkan koji je tako po Višegradu radio nešto što nije primereno. Šta su Višegrađani bez obzira na koju veru, iz koje vere dolazili, iz koje, pošto tada u suštini nije ni bilo nacije, komentarisali za Ćorkana. Citiraću Ivu Andrića. Budali vazda Bajram. I to je tačka. Sjajno. Na ovo bi bilo šteta, bilo šta dodavati. Nastavit ću sa gospodinom Igracom, ali molim kolege da pogledamo još jedan snimak VTR 4, Al Jazeera, dok on ima svira. Ajde, možemo to tako da nazovemo, vidjet ćete zašto ovo kažem. Da, u Njujorku su bili i predstavnici zemalja regiona, pojedini su imali zapažene istupe. Kakve su sve aktivnosti imali i o kakvom značaju možemo da govorimo za zemlje regiona? Pa slušajte, bilo je tu nekoliko govora koji su plijenili pozornost, prije svega govor predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je po općoj ocjeni iznio nekoliko neistina u tom svom govoru i on je također optuživao mnoge zemlje da jednostavno žele na neki način kao nanijeti neku veliku štetu Srbiji, ali nije govorio konkretno tko je to, ali njegov govor je izazvao pozornost, u to nema nimalo sumnje, ali isto tako neki njegovi sastanci na marginama, njegovo davanje medalja ljudima koji su diplomatama, koji su bili protiv donošenja rezolucije o genocidu u Srebrenici u maju ove godine, poput Rusije, Nikaragve ili Arapskih Emirata. S druge strane, je također se sreo s Benjaminom Netanjahuom, što mnogi nisu voljeli vidjeti. Tako da on imao prilično jedno kontroverzno gostovanje ovdje u Njujorku. Mnogo je kontroverzno kada date orden predstavniku države koja vas podržava u borbi protiv divljaštva i kršenja svih međunarodnih normi pravnih akata, deklaracija, konvencija, ali oni to tako vide. Gospodine Igrec, mi smo, već sam pominjao, kroz onaj prvi veliki drugi svjetski rat, dva puta uništavali mušku populaciju, odnosno uništavali su nam pre svega mušku populaciju. Došli smo do toga, vi me ispravite ako grešim, ja ovako pratim to sve dosta, ali verovatno ću sad da ne budem baš precizan. Oko 150.000 beba se rađalo recimo 40. godina u vreme drugog svjetskog rata. Spali smo prošle godine na istorijski minimum 61.000-2.000, sad vi me, kažem, ispravite. Hvala ako ste i vi negde lično i ministar Kamilica učestvovali, dali neki doprinos ovome da ja sam dobio prvo dete 2016. 30.000 dinara je bila pomoć, sad je 500.000. Dakle. Hvala na tome. Ali očigledno nije da kažem dovoljno, vjerovatno će rezultati kroz x godina da se vide. Glava više za bacanje nemamo. Šta sad, ne znam, ajde kažem i vi u tom kontekstu radite da stvorimo i neke nove glave, neke nove, možda pametnije od nas, pa da ova zemlja daće Bog jednog dana spoji 100 godina bez rata. Drago mi je da ste otvorili to pitanje, ali pre nego što odgovorim, kratko bih prokomentarisao gospodina Milivojevića. Vidite da je politička opcija gospodina Milivojevića bila na vlasti tokom NATO agresije. Mi bismo verovatno to odmah legalizovali kao legalnu vojnu intervenciju. Predali bismo, u Rambujeju bismo prihvatili ultimatum, Kosovo bismo priznali još pre nego što je ono jednostavno proglasilo nezavisnost. Jer kada pogledamo činjenice, mi vidimo da nije država Srbija iz 99. godine predala ništa NATO-u, nego da je upravo politička opcija koje danas pripada je gospodin Milivojević, nakon 2000. godine ilegalnog državnog udara, predala sve. Raspravili su mnoge državne firme. Našu vojsku su potpuno obespravili i uništili.
prihvatali su mnoge ucene i diktate od strane Zapada i doveli zemlju u jako nepovoljan položaj. A poruka da je država Srbija kriva za NATO agresiju, zapravo tom porukom je gospodin Milivojević pljunuo na sve NATO žrtve, žrtve NATO agresije srpskog narodu i pokušao da obezvredi herojsku borbu naše vojske i vojske Savezne Republike Jugoslavije u tom ratu. Ako pogledate, gospodin Milivojević je na sednici koja je bila posvećena između ostalog usvajanju izmena zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, koja je bila posvećena tome da zajednički podržimo mere da se poveća roditeljski dodatak za prvo, drugo, treće i četvrto dete. On je našao za shodno ne da raspravlja o porodici i da možda doprinese u nekim narednim mesecima i godinama još boljim zakonskim izmenama, nego je našao da okrivi i optuži svoju državu. To je jedina politika koju oni nude, politika autošovinizma i licemerja. Što se tiče naših zakonskih izmena, želim da kažem da smo veoma srećni i zadovoljni što je zakon doživeo veliku podršku u Narodnoj skupštini. 186 narodnih poslanika je glasalo za izmene zakona koje predviđaju povećanje pre svega roditeljskog dodatka. Za prvo dete on će iznositi sada 500.000 dinara, za drugo dete 600.000, za treće iznosit će 2.280.000 dinara, a za četvrto dete 3.180.000 dinara. Nakon ovih izmena Srbija će biti zemlja sa ubedljivo najvećim roditeljskim dodatkom na Balkanu i ja pozivam naše sugrađane, naše majke, očeve da za sva pitanja u vezi realizacije tog prava da nam se obrate, da se obrate našem ministarstvu, mi ćemo im sve objasniti. Mi smo ovom sednicom i ovim zakonom pokazali da je porodica strateški nacionalni interes, a demografska obnova najznačajniji zadatak u 21. veku. Vi ste dobro primetili da je srpski narod u 19. i 20. veku umirao za državu, borio se, davao svoj život za državu. Naš cilj je da u 21. veku mi živimo za Srbiju, da podignemo natalitet, da nas bude što više, da nas ima, da se deca rađaju. Jer upravo odgovor na to da li će se deca rađati, mi odgovorom na to pitanje odgovaramo i to da li ćemo kao nacija postojati u budućnosti. I meni je drago što je Vlada Republike Srbije prepoznala zalaganja pre svega našeg ministarstva i naše ministarke Milice Đurđević, što smo imali podršku i predsednika Republike i premijera u ovom poduhvatu i što smo zaista pokazali da je demografska obnova strateški cilj u narednim godinama. I samo da ukratko objasnim, pošto je bilo nekoliko napada u određenom delu, pre svega prozapadnih medija, da mi ovom demografskom obnovom, odnosno najavom demografske obnove, želimo da žene predstavimo kao neke mašine za reprodukciju. To uopšte nije tačno, jer demografska obnova kao sintagma ne obuhvata samo golu reprodukciju i rađanje dece, nego demografska obnova je jedan strateški pristup koji obuhvata i strategiju kako da vratimo naše mlade ljude iz inostranstva, uspešne mlade ljude, da ih integrišemo u srpsku ekonomiju, u srpsko društvo. Demografska obnova obuhvata i kako da revitalizujemo srpsku ekonomiju, kako da ulažemo u obnovu sela, kako da gradimo infrastrukturu po meri roditelja, po meri porodice. Demografska obnova na kraju krajeva podrazumeva i kako stariju populaciju da uključimo, da svojim iskustvom i kapacitetima doprinesu napretku društva. Sve je to demografska obnova. Tako da prosto potrebno je izbeći te relativizacije i zaista kompletno društvo, sve državne institucije, pa na kraju krajeva i svi pojedinci da prepoznaju i da shvate da i oni imaju deo odgovornosti da prema svojim mogućnostima i prema svojoj savesti doprinesu tom najvažnijem nacionalnom zadatku. Meni je zaista drago, ne zanimaju me mnogo stranke i partije, mnogo mi je drago da su ljudi koji imaju sada pravo da odlučuju, imaju odgovornost u ovom smeru krenuli, da li znači novac? Pa znači, naročito ako nemate, da kupite krevetac, pelene, da se pokrijete u prvom nekom jeli, intervalu, naročito kad su treće, četvrto dete, naravno da znači, nije to sve, ali je važno. Ovo što je rekao gospodin Igrec, to je, da li je mislio na film Sinopci ili mu je to izašlo iz glave, Petar Kralj i Nikola Mladi Rakočević, kada razgovaraju državi gore na nebu, otišli su svi bivši borci, kaže, pa ima li čiča šta lepše nego umreti za Srbijom? Kaže, ima, živeti za nju. I to je sjajna jedna rečenica antiratnog filma. Nadam se zaista da će krenuti. Ismevali su oni autošovinisti nesretni pre par godina jednu lepu krilaticu države ili nekog ministarstva, ne znam čije je bila, dosta reči, nek zakmeči, čini mi se je bilo, ili su to negde napravili kao onako sprdnju državne politike. Nemam ništa protiv pasa, ali mislim da je ipak jedna lepša slika i daću priliku gospodinu Igrecu da mi opiše šta je video u Belorusiji. Volim životinje i treba da imamo mi pse i mačke, ali bez dece nema budućnosti. Bez dece nema ničega, ni putevi, ni pruge, ni aerodromi, ni mostovi. Ništa ne znači ako nema dece. Ništa. Naravno. Porodiče je, moram da... Mogu da, samo nešto. Da, naravno. Da. Ja se izvinjam, nastavit ćemo samo, moramo da prekinemo program na kratko zbog najnovijih vesti, vraćamo se ubrzo u studio.
Dobro veče, kao što ste čuli kolegu Igora, prekidamo program zbog najnovije vesti, a obično kad je najnovije vesti nije tako dobro. Najnovija vest glasi da je Iran lansirao balističke rakete i da je napao Izrael. Širom Izraela oglašavaju se sirene. Kako kažu kolege sa rubrike Planeta, svet je na ivici velikog rata. Naime, širom Izraela oglašavaju se sirene upozoravajući na nadolazeći napad. Izraelska vojska tvrdi da su balističke rakete ispaljene iz Irana na Izrael. Sirene se oglašavaju u središnjem i južnom delu ove zemlje. Pre ovoga prethodila je vest da su Sjedinjene države, američke države utvrdile da imaju informaciju da se Iran sprema da uskoro pokrene napad balističkim raketama na Izrael i da su u pitanju samo sati. Međutim, od te informacije prošlo je mnogo manje vremena. Nažalost, još jedno ratno poprište u svetu gori. Ovo ne sluti na dobro. Upravo ono što su mnogi zvaničnici, pa i između ostalog i naš predsjednik Aleksandar Vučić upozoravali, svet je na ivici katastrofe velikog, pa ako možemo slobodno tako reći da se uveliko vodi treći svetski rat. Mi ćemo zamoliti goste u studiju da prokomentarišu ovu najnoviju vest kod kolege Igora Ćurčića, a vi na našem portalu pratite šta se događa. Imaćemo iz minuta u minut šta se događa u Izraelu. Imaćemo, evo, uskoro će se na našem portalu pojaviti prvi snimci tog napada, tako da ovo je direktan vojni napad Irana na Izrael i imaće teške posledice po Iran. Još su pre napada saopštile Sjedinjene Američke Države. Istovremeno, izraelske snage kažu da izvode ciljni vazdušni udar u Bejrutu. Izraelski premijer Netanjahu upozorio na dane velikih izazova. Ostanite uz Informer televiziju i čitajte vesti na Informer portalu i saznaćete sve prvi. Hvala vam. Hvala kolegama. Nažalost, najcrnje prognoze se obistinjuju. Napad Irana na Izrael, ne daj Bože, može da se okarakteriše i kao treći veliki svetski rat. Ono što sam govorio, ja ću sada usput da tražim nove informacije i vesti, s obzirom da moji gosti ne mogu sad baš da googlaju. Nema googlanja, možemo. Upravo to dobija na značaju. Sačuvati ovu zemlju, sačuvati ove glave, uraditi sve da se nekako rađaju nova deca. Svet srlja apsolutno. Apsolutno. Mi nemamo pravo zaista da i mi srljamo. Nemamo pravo više. Nemamo pravo, dobro ste to rekli. Evo sad zato smo posle 45 minuta da batina im izgleda dva kraja. A vi ste to malo pre pričali. E sad, sad ćemo ulazimo polako u jednu spiralu koja može stvarno rezultirati, kako vi rekao ste, možda čak i trećim svetskim ratom. Mada, ja to stalno govorim, trenutno ima, bilo je 55, sad je smanjeno na neke 44-45 oružanih sukoba u svetu. Ako merimo po broju zemalja ili po broju sukoba, po broju učešća stanovnika koji učestvuju u sukobima, pa taj treći svetski rat u suštini i traje. Možemo očekivati sada da Izrael odgovori i po snagama iranskim u Siriji, možemo očekivati da odgovori i po samom Iranu, možemo očekivati da se u sukob uključe i Sjedinjene Američke Države. Ne zaboravite da imamo dve grupe nosača aviona raspoređene. Jedna je u Arapskom moru, jedna je, obično ljudi kažu, u Crvenom moru. Nije Crveno more, isto više malo da bi operisala grupa i izložena bi bila uzvratnoj vatri jemenskih Huta. Znači u Arapskom moru, odnosno Indijskom okeanu, to kaže jedna grupa, i jedna grupa patrolira i nalazi se negde u rejonu Krit, Kipar, da odatle lansiraju krstareće projektile prema Iranu. Da li su ovo momenti kada svedočimo početku neke najcrnije istorije? Ne znam. Dobro nije, dobro ne može biti. Centar Tel Aviva je u plamenu. Znamo koliko su Jevreji moćni, znamo koliko su organizovani, kakav je njihov lobi širom sveta. Predsednik SAD-a, Joseph Biden, kaže da su Sjedinjene Države spremne da pomognu Izraelu da se odbrani od iranskih raketnih napada i da zaštiti američku vojsku u regionu. Razgovarali smo o tome kako su Sjedinjene Države spremne da pomognu Izraelu se odbrani od ovih napada i zaštiti američke osoblje u regionu. On je to napisao na Twitteru, odnosno X-u, o sastanku održanom sa potpredsednicom Kamalom Harris i timom za nacionalnu bezbednost Bele kuće. Ranije tokom dana, ovo piše Reuters, izraelska vojska saopštila je da su
upravo lansirane, to je pre nekoliko minuta, rakete na Izrael. Izraelski mediji i zvaničnici kažu da je Iran lansirao, pazite, evo, više od 100 balističkih raketa. Ja sam zaista mislio da ovde reč o nekoliko raketa. Da vam kažem jednu stvar. Moramo voditi računa o tim podacima. Zato što može se desiti da za sat vremena izraelski mediji izađu kada jedna raketa pogodi Tel Aviv, da izađu i kažu oborili smo 99, zato što su lansirali 100. Znate, to su vrlo škakljiva pitanja što se tiče informacionog rata i propagande. Apsolutno je moguće da su upitali. Možda je i 100, možda i 200, ko zna, mi ne znamo to. Mi trenutno odavde možemo da se pouzdamo, evo, govorim Reuters i na druge velike kuće, da li ima manipulacije i da li tu ima nekog spinovanja, sigurno je da ima, u kojoj meri ne znamo, ali jedno je sigurno, gledajući ove slike, Iran je presekao. Pričali smo... Nažalost, poseta mi suština premijera Rusije očigledno nije dala rezultate. Da, nadali smo se da će ipak to da se smiri. Svi smo od jednog boga na kraju krajeva i ne valja ovo što se na svetu dešava, ali očigledno je da Iran više da trpi neće. Reč je o ogromnoj državi, jako mladom narodu. Državi koja ima jako specifičnu težinu u muslimanskom svetu. Jasno, prosto prva asocijacija na Persiju, ratnici. Ovo nije dobro. Kako vam izgleda? Uopšte nije dobro, mislim da je situacija jako ozbiljna i sada je samo pitanje da li će kod onih koji donose suštinske odluke prevladati razum ili emocije. Ukoliko prevladaju emocije i ishitrene poteze, ishitrene odluke, mislim da svet može da ode u zaista jednu jako, jako opasnu situaciju. I ja očekujem da će u narednim satima verovatno biti zakazana i vanredna sednica Saveta bezbednosti, bar bi tako trebalo. I vidjet ćemo šta će se dešavati. Pratit ćemo situaciju iz časa u čas. Očekujete li možda i sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost kod nas? Sasvim je moguće, ali to će proceniti naši državni organi u skladu sa bezbednostnim informacijama, ali ne bih isključio ni tu opciju. Moguće je, moramo videti sad, samo u narednom periodu, da li će uslediti odgovor Sjedinjenih Američkih Država i Izraela po Iranu. Ako bude usledio, onda mislim da ima interesa da se i naš Savet za nacionalnu bezbednost sastane i da razmotrimo naše mesto i ulogu i kako da se klonimo sa tog puta. Jasno. Očekujete li, pukovniče, aktivnije učešće Rusije i Kine u ovoj priči? Diplomatsko da. Vojno, javno ne. Šta to znači? Pa da će javno se eksponirati i stati i boriti se na strani Irana, ne. Da će isporučivati obaveštajne bezbednosne informacije iranskom rukovodstvu, možda i neku količinu naoružanja, najverovatnije. Možda je to već i stiglo u Iran. Mi smo u potpunosti sigurni, ali eto, da kažem, obzirom da Iran je pomagao, uslovno rečeno, Rusima u onim bespilotnim letilicama, može se očekivati da Rusija i Kina priskoče u pomoć. Stanu na stranu Irana, ali mislim da će prevashodno to biti diplomatska sredstva i da će direktno kontaktirati sa američkim državnim i izraelskim rukovodstvom. Očekujete li, to jest smatrate li da je presudno bilo ovo što su noćas trupe upale, pričamo o izraelskim trupama, na teritoriju Libana, da je to bila ta... Pa ja mislim lično, sad da vam kažem, ja sam u početku emisije rekao, još uvek mi nemamo informaciju i ne znamo koliko. Procena je da se operacije izvode na samoj državnoj granici. Nešto ćemo saznati, pretpostavljam. Da se operacije izvode na samoj državnoj granici. Mislim da je presudno bilo ubistvo vođe Hezbolaha i iranskog generala iz sastava čuvara nacionalne garde, njihove, odnosno čuvara revolucije, koji se desio u Bejrutu pre nekoliko dana i da je samo bilo pitanje, ne zaboravite da je i vođa Hamasa ubijen u Iranu, da je komandant nacionalne garde likvidiran u Izraelu, iako ga mi ne pamtimo po dobrom u odnosu prema Srbima. Kad je Iran stao na stranu muslimanskih fundamentalista u Bosni i Hercegovini, on je jedan, taj koji je ubijen u Siriji, je jedan od tih koji je planirao određene operacije muslimanskih borbenih snaga na prostoru Bosni i Hercegovini. Znati, protiv našeg naroda. Nemamo razloga da ga žalimo, ali to su sve uslovno rečeno linije koje su prelažene
i smatralo se da će Iran najverovatnije prećutati, uslovno rečeno prećutati i sve ovo što se sada dešava. Na kraju krajeva ova noć, naredni sati će nam odgovoriti. Prvo da vidimo šta će od projektila stići do Izraela, da li će nešto biti pogođeno, koje će biti posledice i kakva će biti uzvratna odluka. Inače, samo još ovo da dodam i da ostaje malo vremena i gospodinu Iricu da on može da kaže. Obzirom na ponašanje Netanjahua u poslednjih godinu i po dve dana, mislim da izraelsko i uže grupe političara i vojnog rukovodstva oko njega, mislim da će se ući u jedan oštriji sukob. I činjenica koja dodatno usložnjava celu situaciju jeste i to da je Izrael zemlja sa nuklearnim oružjem. Naravno, to je jasno, ali rekao sam, to se ne poteže tako lako. Na kraju krajeva niko i ne zna. Ja sam skoro jedan članak radio, pa pokušao sam iz raznih izvora, prvenstveno sa zapada, naravno, da utvrdim količinu, broj i tako dalje, vrstu nuklearnog naoružanja koje ima, kad se kaže nuklearno, tu se svrstava i termonuklearno naoružanje koje ima Izrael. Izrael znači ima i termonuklearno naoružanje, ali nećete verovati, na zapadu se procena kreće od 75 bojevih glava do 4000. Znači, što je prosto neverovatno, mislim, to je maltene sa tolikom cifrom raspoložuju Sjedinjene Američke Države i Rusije, da. Da. Tako da, to je pitanje, vidjet ćemo, ako budu upotrebili nuklearno naoružanje protiv Irana, onda možemo polako da kažemo da ono što smo pričali ovdje kod vas u studiju u maju mesecu, ko je letovo je ove godine, da više letovanja neće biti. Evo, navode se, gledam i zapadne medije, navode se razne ankete sa Libancima koji govore da ovoga puta nije u pitanju Hezbolah, već ceo Liban, da će ceo Liban krenuti u borbu sa Izraelcima. Sad vidjet ćemo, naravno, ovdje treba zaista sa rezervom uzimati sada sve moguće informacije. Više od 1000 Libanaca je ubijeno, više od 1 000 000 se govori da je raseljeno u vrlo kratkom vremenskom periodu. U svakom slučaju, ja već vidim da je ovdje samo, izvinjam se, samo malo, već vidim da ima najava za osvetom i bojim se zaista, ako nestane, da će ovoga puta Izrael dobiti podršku Amerike, a to nikako neće biti dobro. U ovoj sad, ajde da kažem, novoj nekoj situaciji, okolnosti, očekujete li, pitanje za oba moja gosta, očekujete li jasno pregrupisavanje? Mi znamo veliku podelu i u arapskom svetu. Od onih koji drže šuške kod Jevreja, preko šita i sunita koji ne mogu i dalje da pređu, da li je Muhamedov zet dostojan da nastavi put proroka i tako dalje, preko raznih pokreta otpora koji su na neki način finansirani od Šimbeta, od Mosada, od Cije. Kad sve to skupimo, mislite li da će sada doći do jasne podele za i protiv? Izrael plus, Iran. Može prvo gospodin da malo i njemu damo reč. Ja se stvarno izvinjavam, pa ću ja nešto reći. U samom kraju će pukovnik nešto malo ranije otići za misije, pa ćemo imati... Mislim da ste, Igore, postavili jako kompleksno pitanje i da je jako teško dati odgovor da li će sad doći do nekog pregrupisavanja. To je odluka svake zemlje u zavisnosti od procene interesa svake pojedinačne zemlje, kako će se opredeliti. Naravno, postoji mnogo zemalja iz muslimanskog sveta koje verovatno podržavaju Iran u ovom pogledu, ali da li će one aktivnije se angažovati u tom pogledu i da li će njihova podrška preći sa političke i diplomatske na neku ozbiljniju vojnu podršku, to je sad veliko pitanje. Ali mislim da je ovdje, vraćam se sada na početak emisije, kada smo pitali da li međunarodno pravo ima smisla. U ovakvim situacijama se zaista postavlja pitanje da li međunarodno pravo ima smisla i bilo kakvog efekta. Meni kao pravniku često su postavljali pitanje kolege koje se ne bave pravom, pa kako to međunarodno pravo ima smisla kad se stalno krši? Ja sam njima uvijek odgovarao argumentom, pa recimo vi svaki dan imate, čine se krivična dela, pa to ne znači da treba da dovedemo u pitanje autoritet recimo krivičnog zakonodavstva. Prosto kršenje prava je jedna svakodnevna pojava, ali to ne znači da to pravo ne važi i da treba da ga odbacimo. Mislim da je u ovakvim situacijama da će se tek pokazati, znači, čvrstina i autoritet međunarodnog prava. I zato je sad pitanje da li će se u ovoj situaciji pribeći diplomatskim sredstvima,
angažovanju Ujedinjenih nacija, pre svega Saveta bezbednosti, ili će se pribeći nekim jednostranim vojnim potezima. Tako da ostaje da vidimo. Ukoliko postoji svest da treba planetu da sačuvamo, da je očuvamo za buduće generacije, onda smatram da bi bilo najsvrsishodnije u ovoj situaciji da zemlje koje suštinski donose odluke, pre svega velike sile, pribegnu u diplomatskim sredstvima rešavanja ove situacije i da to rešavaju u okviru pre svega Ujedinjenih nacija. Izraelska vojska navodi da se masovno dele uputstva za zaštitu od raketnih napada. Gotovo svi civili su upućeni ka skloništima, oglašavaju se sirene i otprilike za sada se vrti oko tih informacija, prateći, gledam i ruske i ove zapadne portale. Otprilike se to vrti da je više od 100 raketa, da se dele uputstva, da su civili u podrumima i koliko se može videti, odnosno ne videti, nema jasnih informacija da li su rakete pale na teritoriju Izraela ili je gvozdena kupola odradila svoje. Tu je upravo onaj prostor. Onaj prostor za manipulaciju. Da, za manipulaciju. Pa evo da krenemo ovaj redom. Prvo, da li će se svrstati? Neće. Svi događaji do sada nas uče da Arapi funkcionišu otprilike kao i Srbi, nažalost. Ja i moj brat od strica protiv mog rođenog brata. I dalje će ostati nesložni, i dalje će pojedini politički, pojedina politička ili državna ili vojna rukovodstva određenih država podržati jednu stranu, pojedini će podržati drugu stranu. Bez obzira šta se desilo sa Iranom ili sa Izraelom, pojedine zemlje će se radovati. Zavisi da li su šiiti, da li su suniti. Sad, ako Iranci prevladaju, ovi će se radovati što su prevladali. Ako Iranci budu poraženi, ovi drugi će se radovati što su poraženi. Analizirali bi samo kratko, ajde da pričamo o onoj rečenici koliko je duga izraelska ruka. Pa vrlo je duga. Znate, naša ruka srpska je kratka, nažalost. Jer mi imamo vazdušnu zonu bezbednosti, pa kopnenu zonu bezbednosti, pa KFOR. A Izrael ima kad poleti Jordan koji je uz njih, sa američkim bazama, sa elektronskim sredstvima da pokrije sve druge. Leti iznad Crvenog mora, doleti do Hodeide i sravni rezervoare sa zemljom. I onda se hvali nekim uspehom. Isto to može da se desi sa Iranom. Vi ćete poleteti iz Izraela, preletećete Siriju, koju u suštini ne kontroliše niko, preletećete Irak, koju u suštini ne kontroliše niko, i doćete do Persijskog zaliva i lansirećete projektile. Hajde malo da vidimo što kaže naš narod, dođite preko Turske ili iz pravca Jermenije. Pa teško. Uglavnom će svi udari biti naneti sa ove strane, čak i sa, verovatno preko prostora, vazdušnog prostora Saudijske Arabije, koje je sada u takozvanim prijateljskim odnosima sa Iranom. Tako da, što rekao gospodin Igrec, nadamo se da će se sve završiti kao i ono aprilsko što je bilo ratovanje sa odgovorima i da će biti vuk sit, ovce na broju i da neće totalno poludeti i otići u drugu krajnost. I jedna i druga strana. Ja sam rekao u kakvom je stanju Netanjahu ekipa oko njega. Ostaje nam sad samo da vidimo u noć kako će proći. Govorili smo, evo sad mi malo pobeže i misao. Gledam, ima li smisla uopšte da puštamo neki od ovih snimaka s obzirom da se sada sve bazira i evo bukvalno svi portali prepisuju jedni od drugih. Ono što je zanimljivo je da zapravo nema nikakvih novih informacija. Čini mi se da je sve na nivou copy-paste. Batina definitivno ima dva kraja i evo, ajde dok što se kaže još malo prelistamo, da pogledamo jedno 40 sekundi ovo kako svet izgleda. Možemo da sažmemo u ovim crnim kadrovima. Izgleda da dolazi još crni mahov vezani za Ukrajinu, ali kad se radujete ono ko drugome kopa, na kraju sam upadne, jeli, ne smemo se radovati tuđoj nesreći. Svet izgleda kao ovaj spot, a ide ka tome da bude još crnji. I ja ću ponoviti, molim samo za kadar, mi imamo ova dva orla,
odnosno dvoglavog orla, imamo 4 ocila, imamo te đedove koji su stvarno i u kaljevim opancima, opankama, vunenim čarapama gazili i trnje i kupine i jad i bedu i zaleđenu zemlju i ostavili nam ovu našu ovakvu kakva je, kakva goda je najlepša na svetu i zaista nam treba mudrosti dosta i više. Ajde, mi ćemo tebe, ajde, pali tenkove, dosta je toga, zaista je dosta toga. Molim kolege da puste snimak kad Englezi zaprže čorbu, VTR 9, pa nastavljamo sa pričom. They are Russian airborne forces. So Ruski vehicle. Нас бомбят, как котят. Скажи! Кто где? Ого, не курас! Что, не истерит? 30! Салам алейкум, Родину люблю, стреляю хорошо, кормят хорошо. В отпуск не хочу, слава ВДВ. Вам нужно сдаваться. Тихо, нахуй. Все будет хорошо, мальчик. Нормально, работает. Там, где мы, там победа. Слава России, мужики, слава России. Быть добро. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Нахуй, пизда. Ovo su bili kadrovi sa ratišta na kome se sukobljavaju Rusija i NATO. NATO kao igračka Sjedinjenih Američkih Država rukama Ukrajinaca na ukrajinskoj teritoriji. To je tačna definicija koja se može nazvati i ruska agresija na Ukrajinu ako okrenete ćurak naopako. Je li to prekretnica ili je početak prekretnice razbijanje Jugoslavije 1991. ili je početak prekretnice bombardovanje Srbije 1999. a ovo su samo faze koje sada stižu, pa su intervali između sve kraći. Pa ovako, ajde, ja ću da saopštim moje tumačenje i viđenje. Naravno, ne mora biti uopšte da se bilo ko na teritoriji Srbije ili u svetu, ko nas gleda, slaže sa njim, ali rastakanje i razbijanje Jugoslavije i izazivanje oružane pobune na prostoru bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije je bio jedan vatromet za NATO i takozvani zapadni svet kojim su oni proslavili pobedu u hladnom ratu. Međutim, prekretnica, ovo što vi kažete, je u suštini bila 99. godina. A to je agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju. U svojoj opijenosti, usled dominacije u svetu, kolektivni zapad, a u suštini njega predstavlja samo par zemalja, ostali su samo poslušne igračke. Videli smo danas izbor ovog nesretnog Rutea za
šefa NATO-a, kad kažem nesretni Rute, stvarno dobro se čovjek udomio. Treba samo biti ekstrem u svakom pogledu i možete vrlo dobro da se udomite i naplatite sve to što ste izgovorili. Moram malo da vratimo točak istorije unazad. Znate ko je vodio demonstraciju u Španiji protiv ulaska Španije u NATO 80. godina? Javier Solana. Posle bio generalni sekretar NATO. Ko je vodio desne stranke u Holandiji i da ne idemo... Ko je bio izuzetan diplomata u Norveškoj? Pa Stoltenberg. I odjednom se premetnuo i postao ekstremni slučaj i tako dalje. Da se vratimo samo na ovo što ste pitali, 99. je u suštini bila prekretnica kada u opijenosti svim onim što su radili od 91. do 99. jednostavno Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, a boga mi i Nemačka koja je mislila da će se uključiti kao vrlo bitan vojni i ekonomski faktor u svetu, u sve to odlučili da svoju silu pokažu na jednoj, a ne da kažem jadnoj, ali na jednoj maloj, slabašnoj zemlji pod sankcijama koja se zvala Savezna Republika Jugoslavija. 2007. su se svi smijeli Putinu u Minhenu, 2014. su se svi radovali Majdanu u Kijevu, 2022. više se niko nije ni smeo, ni radovao. A evo imamo ovu noć, 1. oktobar. Vidjet ćemo po čemu će ovaj 1. oktobar 2024. Šest dana pred godišnicu onog napada. I sad još samo nešto bih želeo da kažem. Nakon ubistva vođe Hezbolah u Bejrutu, odmah su počeli po principu braće Grim, mediji. Znate, svemoćni Mosad je uspeo da podmetne određenu hemijsku substancu pomoću koje su identifikovali u bunkeru. Mislim, ja ne znam kojem to genijalcu može da padne na pamet da tako nešto napiše. To je neki kolega vaš sa Zapada. I to sad preuzimaju drugi i plasiraju budalaštinu. Ja slobodno mogu kažem budalaština, znači plasiraju tu budalaštinu po svetu. Zašto sam ovo želeo da kažem? Ako je taj Mosad toliko svemoćan, kako nisu videli i predvideli i procenili i uspeli da spreče ono 7. oktobra. Ako su svemoćni, a učestvovali su tome kao saučesnici, oni su krivi za sve žrtve među Palestincima i u izraelskom narodu. Malo je teško poverovati, zaista. Da. Teško je poverovati. Vrlo, vrlo prosto, jednostavno. Toliko punktova, toliko satelita, pored gvozdene kupole, pored svih kontrolnih tačaka, možete tek tako da probijete sve sisteme i da upadne 1000 boraca. Mislim, ne želim da ne spekuliram, ali teško. Ne, imamo na vezi profesora Miloša Labana, ako se ne varam. Profesore, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Pretpostavljam da pratite ovo što se dešava, što su najnovije vesti, dakle, očekivani ili neočekivani, ali nesretni i crn napad Irana koji negde sve nas plaši da je početak, da je uvod u katastrofu. Kako vi to vidite? Pa pre svega dobroveče, da li možete kazati dobroveče svima u studiju i gledalcima, ali u svakom slučaju ovo se moglo očekivati jer provokacije su toliko krenule sa izraelske strane da je teško poverovati da bi se o sve to tek tako prošlo. E sad vidjet ćemo kakve će biti razmere napada. Ono što može da se desi, s obzirom da sad Izrael ima tri fronta, znači jedan četiri čak, jedan prema Hamasu, jedan prema Hezbolahu, jedan prema Hutima, evo sad se otvara i prema Iranu. Mislim da je ovo jako zaoštravanje, koincidira naravno sa pokušajem da se pred same američke izbore nešto završi na brzinu u korist Izraela i mislim da je to njihova strateška greška. Bez obzira koliko je ta u štampi koju kontroliše Soroša, ona praktično pokriva celu planetu, pa delimično i naše neke medije i način izveštavanja.
Mislim da je cela stvar mnogo lošije će se završavati po Izrael nego što to izgleda na prvi pogled. Pre svega, to nije ona situacija od pre nekoliko decenija, kad je Izrael imao izrazitu tehnološku i vojnu prednost nad okruženjem. Umeđu vremenu, kao što znamo, arapske zemlje mnoge su stale na noge, dobro su se naoružale, Saudi Arabija znam da je dobro naoružana i opremljena, prebogata i novcem i resursima. Ona se za sad drži uzdržano. Tu imamo i Tursku, čiji je predsednik Erdogan najavljivao da neće dozvoliti genocid nad Palestincima i slične izjave. Vidite li, izvinite profesore, vidite li ovde i tursku ruku u odgovoru Irana? Pa moguće je da vam kažem, jer ono što se desilo u Kini kao dogovor koji su Kinezi uspeli da izmire Saudi Arabiju, Iran, očigledno i Turska je možda negde nije bila prisutna toliko, ali i ona je tu isto uključena. Ovo je nešto što, nažalost, ja se najavljivao i nisam želeo da se realizuje, a to je da ta frakcija u jevrejskoj dijaspori koja želi da otvori novi Izrael na teritoriji današnjeg Hazarskog carstva, to je u Ukrajini, oni odugovlače sa završetkom toga u Ukrajini, oni su ti koji su verovatno kumovali onome što je bilo 7. oktobra. Ja naravno nemam dokaze, vidim, Igore, da ste i vi moj isto mišljenik što se toga tiče, jer zaista tako svemoćna služba Mosada, ja znam koliko je jak Mosad, jer sam pre nekoliko decenija čitao materijale o toj službi, čak i javno su bile njihove biografije osnivača. Mogu da vam kažem, evo, jedan od osnivača koji mi je ostao u sećanju, kratko samo, neće odvući pažnju. Čovjek je prvo bio profesor engleskog jezika i književnosti na univerzitetu u Londonu. Posle toga je prešao u Pariz, pa je bio profesor na likovnoj akademiji. A onda je prešao u jeku rata građanskog u Kini, krajem Drugog svjetskog rata, i postao general u armiji Chiang Kai-sheka. Posle toga, kad je formiran Izrael, on je došao u Izrael i postao jedan od osnivača Mosada. To su vanserijski ljudi koji su oko sebe okupili vanserijske ekipe. I sigurno su se reprodukovale te ekipe sa podmlađivanjem. Da oni tek tako ne primete da se sprema 5000 raketa iz Gaze da se ispali na Izrael, da će upasti oni sa nekakvim zmajevima letećim, da prođu i tu gvozdenu kupolu i tu sjajnu pripremljenu. Ja se izvinjavam, profesor, moram ovako, pošto je situacijalno sve ovo što se dešava, a zaista smatram da je jedna velika katastrofa ovo širenje sukoba, zamolit ću kolege, drago mi je što dosta ljudi mi piše u ovom momentu, između ostalih piše i gospodin Avram Izrael, ne slaže se sa gospodinom Labanom, ja molim kolege iz režije da Avrama Izraela pozovu, ako želi da se uključi u program, rado ću naravno da ga čujem, naročito što ima drugačije mišljenje od profesora. Kada završi profesor, molim vas, pozovite Avrama Izraela da ga uključimo u program, da čujemo, pretpostavljam, i drugu stranu. Dobro će doći. Pozdrav za gospodina Izraela. Evo, pa ćemo se verovatno uskoro čuti. Izvinite, profesore, nastavite. Ništa, samo sam teo da kažem da postoji to viđenje. Naravno, ja nemam dokaze za to, ali meni sve to miriše. 7. oktobar je morao da bude u režiji nekoj gde su delovi izraelskih službi u tome učestvovali. Ja ne mogu da verujem da izraelska vojska nije mogla da reaguje trenutno i da odbrani te kibuce i da spase bar jedan deo taoca i da spreči tolike žrtve. Znači, neko je želeo da se to desi, da bi se posle toga u Gazi ono dešavalo što se dešavalo. Ja stvarno da vam kažem, imam prijatelje u Izraelu, imam prijatelje među Arapima, ovde me jako čini nesrećnim sve to što se događa vezano, jer ne bih želeo da se ovim razvojem događaja dovede u pitanje egzistencija Izraela. Jer znate šta, to je već država koja dugo postoji i ima neki svoje mesto i u Ujedinim nacijama i na tom prostoru. Trebalo je ići u drugom pravcu, trebalo je ići razgovore, sporazumevanje sa tim umerenijim
arapskim okruženjem, postići neke dogovore i sprečiti ovakav razvoj događaja. Meni se ovo ništa ne dopada. Iran je vrlo ozbiljna vojna sila. Oni kad su napali, oni su sad prelomili to što su čekali dugo, još od aprila meseca. Bila je jedna opomena kad su oni hipersoničnim raketama pogodili onu najbolje čuvanu vazdušnu bazu Izraela, za koju kažu da se tu čuva nuklearno oružje izraelsko. Prema tome, nije trebalo Izrael da ide sad uopšte u ovo sve, nego naprotiv, trebalo je da ide u neke dogovore, razgovore, to što je bilo u Gazi, da se na neki način sanira, da se oslobode ti taoci. Međutim, ovo čvrsto i tvrdo stanovište Izraela, da po svaku cenu on mora vojno da pobedi, da je to jedini njegov izlaz, mislim da to nije dobar rezon bio. Imaju u sebi i Sjedinjene Države, i moram da kažem da i Ruska Federacija prilično uzdržana, i to svo vreme je bila. Kao što znamo, Izrael je napravio jedan potez, on nije želeo gvozdenu kupolu da proda ili preda Ukrajini. To je veliki plus za Izrael, da kažem, mogu to da kažem sasvim slobodno, u očima Ruske Federacije. Ruska Federacija ima tu i oko 2 miliona sigurno Izraelaca koji su se iselili tu iz nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Znam da je odmah po formiranju Izraela u izraelskoj vojsci drugi jezik, pored hebrejskog, bio ruski. Znači, postojali su svi uslovi da, iako trenutno su suprotstavljene dve vele sile, Rusija i Sjedinjene Države, posreduju svaka iz svog ugla da do ovoga ne dođe. Jer Rusija je prilično dobre odnose ima sa Iranom. Ona je mogla s te strane da na neki način umiri Iran. A međutim, ovo ekstremno krilo u okviru Izraela mislim da jako loše postupa i da šteti Izraelu pre svega, a mislim da do rezultata neće doći. Jer sve ovo, čak i da u početnoj fazi Izrael stekne neke poene na vojnom planu, neće to biti dugog veka. Ja sam juče bio, sticajem okolnosti, na jednoj drugoj televiziji i upravo sa ćerkom gospodina Avrama Izraela, s kojim sam u prijateljskim odnosima imao prilike da razgovaram. Ona je izveštavala i samog Izraela, ona tamo živi sa decom, i ona je opisala tu situaciju, i ta situacija po meni nije ni malo sjajna. Mislim, ti ljudi žive pritisnuti sa svih strana i normalno je da Izrael osjeća se ugroženim i da reaguje da se brani. I to je pravo Izraela da se brani. Ja naravno podržavam pravo Izraela da se brani. Ja ovde uopšte ne navijam ni za jednu stranu. Ja lično smatram samo da bi i u Izraelu morala prednost da dobiju miroljubiviji ljudi, znači neki koji bi došli, bilo kao pregovarači u ime Izraela, i uvažili tu dobru volju koja postoji i u Sjedinjenim Državama, a vidim i u Ruskoj Federaciji, da se sukob smiri. Ovo ne valja ništa ovako, vojnim putem se tu ništa ne može postići. Ovo nije 1967. Ovo nije šestojunski rat, ovo nije intervencija na aerodromu NTB kad su izraelski specijalci, među kojima je bio i rođeni brat premijera Netanjahova, oslobodili one zarobljene sportiste izraelske koji su oteti na Minhenskoj olimpijadi. Ovo ugroženje je ozbiljno. Kute ja do pre godinu dana nisam ni znao da to postoji na neki način, da oni postoje kao ozbiljnija sila u sukobu. Oni su uspeli da ispale raketu na Izrael, znači balističku raketu, verovatno imaju još dosta tog oružja. I velika je greška Izraela što je krenuo da vojno rešava. Jer znate šta, njih ima samo 9,5 miliona. Koliko god da su oni sposobni, koliko god da su utrenirani, koliko god da su naoružani, ne može to na duži rok da donese dobar rezultat. Profesore, moram da vas pitam, verujete li da ovo što se sada dešava, dakle ovo uključivanje Irana i ova nova eskalacija, da je ovo put u konačni obračun u kome Izrael, ne želim to naravno narodu Izraela, Izrael može bukvalno da nestane ukoliko se arapski svet ujedini? Postoje one teorije da je guranje Izraela u sukob zapravo maslo Cije i Amerike kako bi se oslobodili Izraela, koji je na neki način kameno vratu zbog konstantnog lobiranja uticaja u raznim krugovima. Vidite li u tome nešto što vam, da kažem,
liči na logiku i na istinu. Pomenuli ste maslo cije i ovaj, ja moram da vam kažem, ja sam bio u Americi, znam taj prostor dobro. To su pragmatični ljudi u svakom pogledu, pragmatično stanovništvo i naročito pragmatično rukovodstvo. Amerika nema ni prijatelje ni neprijatelje, ima samo svoje interese. Ako je interes Amerike da se na takav način otkači Izrael, onda su Izraelci silno pogrešili. I to moram da kažem. Meni je vrlo žao tog naroda, jer ne želim nikome da doživi egzodus, da se spasava kao što su se spasavali oni u Vijetnamu, koji su bili saradnici Sjedinjenih Država, pa i u Afganistanu. To ne bi nikako želeo da se desi. Voleo bi da razum preovlada i da u Izraelu konačno neko shvati da se vojnim putem ništa ne može rešiti. Jer oni su bili pred tim Avramovim sporazumom da se uspostave diplomatski odnosi sa Saudi Arabijom i sa još nekim umerenijim zemljama. Umesto toga došlo je do 7. oktobra, za koji ja mislim da nije samo delo Hamasa, nego naprotiv delo i tih suverzivnih elemenata koji ne žele dobro Izraelu, a u stvari se računaju u okviru Izraela. Znači, moja želja i intimna želja i javno to moram da kažem, da se to što pre smiri, da ljudi ne ginu. Izrael ima pravo da postoji, to je drevni narod, to su naši prijatelji, da na kraju kažem, pre nego što date reč gospodinu Izraelu. Ja znam da je Izrael bio uz nas i uz naš narod 90. godina u onim građanskim ratovima, da su nas oni pomagali. A evo, moram, oprostite, moram samo malo, nisam tu da ubacim Žišku, ali moram da dam reč. Pukovniče Egeriću, ne delite baš mišljenje da izraelski narod ne uznaš? Slažem se u potpunosti sa profesorom Labanom, iako poštujem sve ovo što on kaže. Deo izraelskog naroda jeste bio uz nas. Deo izraelskog naroda i u samom Izraelu, a i širom sveta je bio protiv nas. Nemojte da zaboravite kog su porekla bili pokretači agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju u takozvanom zapadnom ili takozvanom slobodnom svetu. Možemo da ih nabrajamo svi odreda. Preko Veslija Clarka i da idemo red. Javiera Solane. I tako dalje. To su Americi, znači, ne treba optuživati nas. Naroda, nije, ali... Ne. To nije bilo delo izraelske države. Na čelu njoj je bio Ariel Sharon. Bio je predsjednik vlade. I oni su držali sve. Ja pričam o izraelskom narodu, ne o izraelskoj državi. Moram to da kažem, molim vas. To je moj dug prema tim ljudima. Dakle, Ariel Sharon je održao sednicu, specijalnu sednicu izraelske vlade 4. dana agresije na nas, NATO-a. I zaključkom tražio od Sjedinjenih Država, dakle, od kojih je u svakom pogledu zavisio, da odmah prekine sa napadom na SR Jugoslaviju, da je to velika greška. I to je činjenica. A ti Izraelci o kojima vi govorite nisu bili Izraelci koji su živjeli u Izraelu. To su bili oni koji udobno sada negde iz Vašingtona ili negde drugde diriguju šta će da se dešava i baš ih briga i za njihove građanje i za njihove sunarodnike. Mi dugujemo, da kažem, na neki način jedan... Ja se izvinjam. Iz tog vremena. I to mora da znamo. Gospodine Laban, pošto imamo... Imamo nešto više od 15 minuta. Ne možemo, naravno, nikada ne možemo da stavljamo pečat na čitav narod, ali ne možemo, ni da zaboravimo činjenicu... Naravno, dozvolite, 15 sekundi da samo... Ajte, pa moramo da... Je 2001. Veoma je bitno zbog pukovnika Egerića. Ja to znam iz prve ruke. Ariel Sharon je 2001. kad je bio skup jevrejske dijaspore u Izraelu, u Tel Avivu. I počelo je pljuvanje po Srbima i srpskom narodu, ono što su radili tamo 99. i 2000. i svih medija zapadnih. On izašao za govornicu i rekao, dosta ja ovo više neću da slušam. Vi ne znate ko su Srbi. Ja sam porasao sa Srbima, moj materni jezik je srpski, ja sam učio srednju školu u Sarajevu. E, to treba svi da znamo. Ne može se to obrisati nikad. Pa normalno se što vi ljutite, gospodine profesore, ali to je izašao i rekao Sharon, a pre toga su nas pljuvali neki drugi koji nisu Sharon. Je li tako? Je li se slažemo?
Jel se slažemo i ja i vi da su nas pre nego što je Šaron izašao za govornicu pljuvali na tom jevrejskom kongresu neki drugi koji nisu Šaron? Jesu! Jeste! I ja pričam upravo o tima. Ali nisu svi Izraelci. Ne kažem ja da je celokupan izraelski narod protiv nas, ali nije ni celokupan izraelski narod uz nas. Kraj. Pa nije celokupan, nije nikad celokupan. Ali činjenica je da je izraelska država u liku premijera Ariela Šarona to izjavila. I to od naših mediji, u našim medijima... I to poštujem, ja to poštujem, naravno. Ja to poštujem. I moramo to da imamo u vidu. Mi treba da se trudimo da se tu uspostavi mir. Ako treba na sve načine, i to poštujem, naravno. Mirovne snage da uputimo kao Srbija tu, ako budu tražili od nas. To je ono što bi ja voleo i želeo, da se uradi. A, hvala profesore, mnogo moramo, imamo još nekih, ajde da kažem, 15 minuta ukupno. Ja bih morao da počnem. Da, pukovniče, znam da imate obaveze i da morate. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nećemo, možete slobodno. Hvala vam puno na pozivu. Hvala. I baš mi je drago što sam ostao do kraja izlaganja profesora Labana, koga stvarno poštujem i cenim, ali Bože moj, naravno, svako ima pravo na svoje mišljenje. Konstruktivna rasprava je uvek dobrodošla. Meni je mnogo žao što nisam znao da će ovo da se desi, pa da pozovem u studio ljude koji zaista imaju potpuno suprotna mišljenja, da suočimo argumente. Evo, nastavit ćemo, uskoro ćemo imati na vezi i Avrama Izraela. Gospodine Igrec, evo, situaciona emisija je, događaj i uređuje emisiju. Ne možemo zaista ovo da predvidimo. Ono što mene kao čoveka boli je činjenica da Izrael priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Ne vidim nikakvu potrebu i logiku u svemu tome, ali se to ipak desilo. Kakve su, da kažem, negde vaše emocije? Kako gledate na ovo? Treba li ostati potpuno hladan? Evo, za dva minuta pa smo upali malo u vatru. Profesor i pukovnik su već onako, mogu misliti tek šta bi bilo da su ovde ljudi koji drastično zastupa jednu ili drugu stranu. Nema sumnje da je odlukom da prizna samoproglašenu nezavisnost Kosova država Izrael narušila odnose sa našom zemljom i čak i u tom trenutku i dovela u pitanje iskrene prijateljske odnose koje je naš narod i naša država koje gaje prema jevrejskom narodu i jevrejskoj državi. Nema sumnje da je Izrael tom odlukom doveo u pitanje i svoje pozicije prema Palestini i prema teritorijalnim zahtevima koje zvaničnim Tel Avivima prema toj teritoriji. Mislim da je to bila jedna nepromišljena odluka, jedna pogrešna odluka i na našoj državi je naravno da bez bilo kakvog ustručavanja u svakim razgovorima i u svakoj diskusiji na svim mogućim mestima od izraelskih partnera traži da se ta odluka povuče, zato što to je potpuno u skladu sa međunarodnim pravom. Znači, Srbija mora u spoljnoj politici na prvo mesto da stavlja svoj srpski interes i to se radi. I to nije ništa sporno i to ne treba da bude sporno, to je potpuno legitimno. Svaka ozbiljna i odgovorna država svoj interes stavlja u prvi plan. Mislim da je naša država pokazala da to radi i ponovo ću se vratiti na poruke koje su poslate, koje je predsjednik Republike uputio sa govornice u Ujedinjenim nacijama. Srbija jeste moderna država, ali Srbija neće prihvatiti da se odrekne sebe, svojih interesa i svojih tradicionalnih vrednosti. I sad se ponovo vraćam na pitanje kako sačuvati Srbiju. Mislim da je za našu državu najsigurnije, najmudrije i najbezbednije da se u ovoj situaciji ne svrstava na bilo čiju stranu. Da zadrži svoju neutralnost, svoju neutralnu poziciju i da strateški gradi i jača svoju poziciju i u ekonomskom pogledu, i u političkom pogledu, pa i u vojnom pogledu. Naš ključni interes treba da bude kako da nas u budućnosti ima i kako da nas u budućnosti bude. To mora da bude naš prioritet. Vlada Republike Srbije radi na tome, čitavo sve državne institucije radi na tome, jer to je jedini način da mi opstanemo u budućnosti i da prosto naš narod kao kolektiv ima budućnost. Jasno, to negde jeste i suština. Naročito, čini mi se da ovo što sam rekao dobija na značaju. Imali smo skoro i onaj govor predsjednika Vučića u Ujedinjenim nacijama i na žalost izgleda mi kao da je on govorio o slepima i gluvima. Činjenice u glavu, u čelo, što se kaže, i britko i jasno, međutim, nema ko da čuje. Kad neće da čuje, prosto ne vredi, pričate u prazno i ništa se novo ne dešava, osim eto takva vest
ovo novo prebijanje kod Gračanice. Imate čak situaciju da mnogi politički i zapadni medijski činioci... Evo, ja se izvinjam, samo moram. Dakle, izraelska armija tvrdi da nema novog talasa raketa iz Irana. Govori se o onih prvih negde oko 100 balističkih raketa. Pitanje je, naravno, veliko, uzimajte sa rezervom. Ovo je za sada još uvek neprovereno. Ratni kabinet je u bunkeru, ratni kabinet Netanjahua. Iranska revolucionarna garda saopštila da je lansirala, kažu, na desetine raketa na Izrael. Da li je sad tu Izrael povećao da bi, u stvari, procentualno pokazali veću učinkovitost njihovog PVO sistema? Pitanje je, garda navela da će Izrael ponovo naći na meti napada ako odgovori. Iranska revolucionarna garda, to prenosi Reuters, saopštila da je lansiranje raketa odgovor na ubistvo političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijeja, lidera Hezbolaha Hasana Nasralaha i zamenika komandanta operacija korpusa Iranske revolucionarne garde, gospodina Abasa Nilfor Suhana. Ne znam da li dobro akcentujem, nije to sada važno. Izraelska vojska saopštila je prethodno su lansirane balističke rakete i tako dalje, i tako dalje. Izvinjam se, gospodine Igrec, što ste, emisija je malo drugačija, prosto situaciona. Da, gospodin Avram Izrael je na vezi. Ja se izvinjam, evo sada ću zamoliti kolege, oprostite mi ako vidite da malo kuckam na telefonu, oprostite, to je prosto zarad same emisije i nalaženja više informacija. Evo, poslaću sada i kolegama još jedan telefon, zamoliti da pozovu. Gospodine Izrael, dobro večer pre svega. Dobro večer. Da li je dobro ili nije, ali tako je kako je, burno vrlo. Pretpostavljam da ste nas pratili. Ajte, molim vas da prokomentarišete ovo što ste čuli i ono što ste do sada verovatno izguglali, videli, i moguće da imate i više informacije od nas. Pa ja upravo imam živu vezu iz Tel Aviva. Čerka je sa mnom na vezi i pratimo i sekunde u sekundu dešavanja. Prvo, dosta je tu netačnih stvari, da ne kažem nebuloza rečeno od gospodina Labana koji se uključivo, koga sam slušao, pa sam onda prestao da bi bio na kontaktu sa Tel Avivom. Ono što je istina, znači da je ispaljeno 200 raketa na Izrael i da je gotovo neverovatno da je u Tel Avivu povređeno samo dve osobe, i to od Gelera. Jedna raketa je pogodila zgradu, vidio se rep, očigledno nije eksplodirala, i bilo je dosta Gelera. Tokom celog Izraela također su povređene samo dve osobe i još nekoliko osoba ima anksioznost, ima lakše povrede prilikom kretanja. Oprostite samo, molim vas. Jednovremeno je, samo da završim, jednovremeno je bio teroristički napad u Jafi, gde je ubijeno 8 Izraelaca i 7 je povređeno. Ovo su, znači, izraelske hitne pomoći i informacije. Dat je znak da ljudi mogu da izađu iz skloništa. Bili su u skloništu oko 1 sat. Vazdušna opasnost je emitovana za Izrael 10 minuta pre napada iz Irana. Izrael je ceo bio u skloništima, disciplinovano je sačekao, i na snimcima koje ste vi pratili, verovatno vidite koliko je raketa presetnuto. Ono što hoću da kažem, da je Savet za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država zasedao, odnosno zasedi, da se Amerika, koliko sada znamo, aktivno uključila u odbranu Izraela od 200 raketa koje su lansirane. Preporuka domaćeg fronta iz Tel Aviva je sada da se ostane na oprezu i da se čekaju dalje instrukcije, a da je prestala neposredna opasnost od Izraela. I oglasio se potparol IDF-a koji je rekao da Iran može da očekuje odgovor Izraela. Evo, to su vam vesti. A ako hoćete zvučne vesti, moja čerka je na drugom telefonu pored nas, koja se direktno javlja iz Tel Aviva, pa možete da čujete i od nje. Ajte, molim vas, evo, ako nije problem, ja ću se izviniti gledalcima ako je to možda loši ton ili šta god, ali je važnija informacija od tega. Olja, izvoli. Ovo su kolege naši, prijatelji iz Informera, koji ažurno prate iz trenutka u trenutak ono što se dešava u Tel Avivu, u Izraelu, pa izvoli da reci šta je sada ažurno. Dobro veče i pozdrav iz Tel Aviva. Nadam se da se čujemo, sa obzirom da pričamo preko dva telefona. Evo, mi smo pre par minuta napustili
bezbedne sobe, odnosno skloništa. Bili smo, kao što je moj tata i rekao, malo jače od sat vremena u skloništima i pratili smo instrukcije koje nam je davala, znači, odbrana i zaštita ovde centar u Izraelu, koje su bile prilično precizne. Ja mogu da vam kažem da je već oko dva popodne danas promenjene su instrukcije za civilno stanovništvo i pooštrene mere predostrožnosti, što je već bila prva indikacija da se sprema nešto. Znači, smanjeno je, dozvoljeno je bilo okupljanje ljudi na otvorenom prostoru do 30, a u zatvorenom do 300 ljudi, otkazane su utakmice i tako dalje, i to je uvek neka prva indikacija. Negde oko 6 popodne su već počele da kreću ozbiljnije indikacije i da je naređeno svima u centru Izraela i Jerusalima da ostanu blizu sigurnih soba i skloništa, i to je onda već onako, mi smo već ovdje navikli se na to i navikli smo da možemo da se uzdamo u instrukcije narodne odbrane, zato što se još do sada nije dešavalo da nas lažno uzbunjuju, tako da su svi bili prilično pribrani i odmah se i nakon napada obratila vojska i port parol i rekao da je jedan od glavnih faktora odbrane, koja je zaista prosto neverovatna, disciplina među stanovništvom. Da je bilo prijatno, nije. Ja mogu da kažem da smo sa dvoje male dece, znači, sedimo u skloništu i non stop se javljaju sirene, dok mi čujemo da u celom Izraelu se oglašavaju sirene. Paralelno sa tim smo čuli jako, ekstremno jake eksplozije, to su zapravo presretanja raketa, ali vi u tom momentu, pogotovo kad u bespodnoj sobi ste sa dvoje male dece, znači, ne znate da li je presretnuta raketa ili nije. Iskustvo je vrlo, vrlo neprijatno, pogotovo što znamo da ovo gotovo da sigurno nije kraj, da nas verovatno čeka bela noć noćas i onda dalja eskalacija, jer zaočekivati je da Izrael na ovakav jedan napad, koji je mnogo opširniji bio nego onaj u aprilu, neće ostati dužan Iranu i da će biti odgovora, što onda naravno povećava bojazan od šire eskalacije i čak i rata. Tako, eto, to vam je neki izveštaj ovako, samo što smo izašli iz bezbednih soba. Onako, prilično smo svi potrešeni. Znači, nije prijatno. Oprostite, moram da iskoristim vaše prisustvo. Za početak, nadam se da nismo pogrešili da je na vezi vaša ćerka Olga Izrael Dojč. Nadam se da nismo. Tako je, Igore. Odlično, jer situacijalno razmenjujemo informacije i može da dođe do greške. Hvala Bogu, nije. Moram da vas pitam sada kao ženu, rekli ste, tu su i mala deca. Jel biste voleli da na ovome stane, da ne bude odgovora Izraela, jer uvek, što se kaže, akcija, reakcija, uvek jedan odgovor, pa ide sledeći i pitanje je gde je tu kraj. Pa, znate kako, to bi se reklo pod normalnim nekim okolnostima ili na početku sukoba. Mi smo, evo, znači, sledećeg ponedeljka obeležavamo tačno godinu dana jedne potpuno surrealne situacije u kojoj živimo i odgajamo decu, a to je, znači, rat na nekoliko frontova. Mi smo već prošli kroz ovu traumu da nas Iran napada. Ja ne znam da li mogu gledaoci da se poistovete sa tim koliko je to dramatično. Znači, mi sedimo u našim dnevnim sobama i javljaju nam na televiziji da je stotine raketa krenulo iz Irana ka nama. I to je već bila onako trauma, ali smo rekli, ok, vojska će da odreaguje kako će da odreaguje. Nakon što u poslednjih nekoliko dana imamo rakete iz Libana, iz Jemena, danas popodne su bile rakete iz Libana koje su ispaljene na ceo Izrael i sada prolazimo kroz još jedan napad iz Irana. Mislim da većina izraelskog stanovništva potpuno isključuje validnost opcije da Izrael ne odgovori. Jedna normalna zemlja ne može sebi da dozvoli da joj
kompletno stanovništvo civilno bude pod direktnom vazdušnom, pod direktnim vazdušnim napadom, direktnom egzistencijalnom pretnjom. Znači, ovo nije šala, ovo nisu rakete iz Hamasa, koje isto nisu naivne, ali ovo nisu rakete iz Gaza, ovo su balističke rakete koje, ukoliko ih ne preusretne izraelska vojska ili savezničke jeli, snage, mogu da obore zgradu bilo gde u Izraelu. Mislim da je konsenzus u Izraelu da ne samo da mora da bude odgovor, već da mora da bude i oštar odgovor. Ja ću sad ovdje da kažem ono što je izveštavano ovdje na našoj televiziji pre par minuta, to je da je deo raketa bio ciljao na Dimonu. Dimona je centar vojni izraelski na jugu Izraela. Nuklearne. Po stranim, mi zvanično nemamo nuklearna postrojenja, ja se držim zvanične izjave, ali prema stranim novinskim agencijama tu su verovatno izraelske nuklearna postrojenja, što je jedna direktna, znači direktna agresija na još jednom nivou. Gotovo da nema opcije u kojoj Izrael neće odgovoriti, a sad je pitanje kada i kako. Verovatno odgovor neće biti istog momenta, ali ono što je nama isto već rečeno na televiziji, na svim medijima, da Izrael već ima pripremljen čitav arsenal odgovora koji će naneti Iranu značajne štete, ne samo fizičke, već i ekonomske i tako dalje. I mislim da svako ko je u posljednjih 10 dana pratio šta se ovde u regionu dešava, od pejdžera do eksplozije u Jemenu, aerodroma, naftnih polja i luke, može da nagovesti razmere odgovora izraelskog. Jer opet, mi smo znači mala zemlja, ali s druge strane 8 miliona civila koji su pod direktnim napadom, to nijedna normalna demokratska država sebi ne može da priušti. Moram samo da vas pitam, da li se vi kao žena, kao građanka, kao aktivistkinja, kako god da kažem, bojite da bi rukovodstvo izraelske armije i izraelske države moglo, ne daj Bože, da upotrebi ono oružje koje nije potvrđeno da postoji, ali verujemo da postoji, mislim, na nuklearke. Vidite, to je, što se kaže, odgovor koji ide preko moje platne kategorije. Zaista ne znam kako da na inteligentan način odgovorim na to. Verujem da ne. Verujem da eventualno bi operacija uključila uništenje iranskih nuklearnih postrojenja, jeli, laboratorija, jer svi znamo da je Iran već gotovo završio sa proliferacijom nuklearnog oružja, tako da pretpostavljam da bi pre operacija uključila uništenje istih, nego što bi uključila korišćenje naših nepotvrđenih nuklearnih kapaciteta, tako da, ali to je neka moja onako vrlo laička procena, ja nemam neke... Ono, ja moram da se umešam, Igore, Izrael još uvijek nije u situaciji da poveda taj sudnjeg dana projekat, još uvijek Izrael ima kapaciteta koji mogu da lasno odgovore Iranu i celom Bliskom istoku, prevashodno vazduhoplovnih kapaciteta, da bude odgovor primjeren i da omogući da ovaj uzvratni udarac ne bude baš blag i prijatan. Bolje nastavi. Da, vrlo se ograđujem od svih informacija koje večeras izgovaram, jer nemam vremena da proveravam, ali pratimo sve vreme, evo ovdje i na laptopu, na telefonu, pratimo. Iz Irana dolaze informacije, jedna od iranskih agencija, sad Iran Šafagne, ili kako već se čita, nisam siguran, da je više od 20 aviona pete generacije F-35 uništeno u ovim napadima na Izrael. Verujete li da je to zaista tako? Ne, vidite, i prošli put u aprilu su Iran širio dezinformacije i to je i deo njihove, znači, taktike i strategije sveukupne, da putem fake vesti, znači dezinformacija i napada na više frontova, da pokušavaju da ne samo napadnu Izrael fizički, već i moralno ga oslabe. Ono što je ovde informacija i ono što smo čuli u vazduhu direktno, znači
rakete su presretane iznad naših glava, bukvalno ako je suditi po tome koliko su eksplozije bile jake. Recimo u aprilu smo mi to gledali sa terase, jer je bilo negde iznad Jerusalima, koji je 70 km od Tel Aviva, i mi smo to gledali na nebu, znači sa terase. Danas je uputstvo bilo da, i čuli smo, znači kao da je u vašoj sobi, u nekim delovima gde su zgrade starijeg datuma, su se zgrade i kuće tresle. Ono što je možda još više zanimljivo za vaše gledalce, da znate da je ovde celokupni sistem, ne samo odbrambeni, već kompletni sistem funkcioniše. I to je rezultat i izraelske tehnologije i sistema svih, ali i regionalne saradnje. Znači, mi smo dobijali, odnosno izraelska vojska je dobijala izveštaje od drugih zemalja u regionu i Sjedinjenih Američkih Država, kombinacija satelita i tako dalje. Mi smo dobili preko aplikacija na našim mobilnim aparatima 10 minuta pre prve uzbune instrukciju da uđemo u skloništa. Znači, samo da razumete nivo na kom je ovde sve organizovano. Mi smo svi ušli u skloništa i nakon 10 minuta se oglasila prva uzbuna, a onda nakon iste je bilo oko tih 12 minuta koliko je potrebno balističkoj raketi da stigne iz Irana. Znači, svaka informacija koja trenutno stiže iz Irana treba je uzeti sa rezervom, jer kao i prošli put u aprilu, kada ispalite preko 200 raketa na jednu zemlju, a nijedna ne prouzrokuje neku ozbiljnu štetu, onda je kompletna akcija nešto što mora, odnosno neuspeh akcije, ajatole moraju da opravdaju svom stanovništvu i onda kreću da šire dezinformacije. Ostaje, ja mislim da moramo da sačekamo svi, kao i mi ovde, da tokom večeri dobijemo punu informaciju i puni izveštaj, a sve što sada izlazi iz Teherana ja bih uzela sa onako zdravom dozom rezerve. Igora, treba biti mudar malo i ne očekivati da je Izrael držao avione F-35 najnovije generacije, koji su udarna pestica vazduhoplovstva na stajankama i na pisti, već su bili u kaponirima zaštećeni, a ja se nadam da su već sada u vazduhu i da su spremni da dejstvuju. To su oni nevidljivi avioni koje će Iran verovatno osetiti, ali neće ih videti. Moram samo da iskoristim... To je priča o tome, Igore, jer nama je ovde rečeno kada je oko 7 uveče, odnosno malo pre 7 uveče... S tim, tamo je plus 1 sata, znaš, Igore... Jedan sat je više u odnosu na beogradsko vreme. Jasno. Oko sat vremena pred napad je portparol izraelske vojske obavestio stanovništvo da su avioni izraelski već u vazduhu. Tako da, daleko od toga da mi očekujemo da nas vojska ovde uživo obaveštava o svakom delu operacije, ali slažem se sa tim što je moj otac rekao, znači naravno da jedna ozbiljna vojska koja očekuje od verovatno rano jutros napada je ostavila svoje avione da budu na pisti, da čekaju. Na stajankama, da. Verovatno su avioni bili uključeni u presretanje balističkih raketa. Olga, Avram nam je ovde, ajde da kažem... Izveštaj mene, koja nisam vojno lice, jeli, već sam trenutno javljam se kao državljanin Izraela, i to je nešto što verovatno mogu i moji roditelji sada na vezi da podele sa vama, jer ja sam se njima javila sat vremena pred napada i rekla očekujte u narednih sat vremena. A onda vi zamislite tenziju ovde i tenziju u Beogradu, i da biste mogli da... Jer mi smo bukvalno svi sedeli, ja sam celo popodne danas stavljala flaše vode u bezbednu sobu, kofe, malo hrane suve, jer imamo malu decu, jeli, moje su dva sina 7 i 11 godina, toalet papir, plastične čaše, jer smo očekivali da, za razliku od napada do sada, da to neće biti jedna uzbuna i da kroz 10 minuta možemo da napustimo bezbednu sobu, i tako se i pokazalo. I sad u toj tenziji, treba nastaviti da funkcionišete i treba da nastavite da održavate koliko toliko neki mir u kući, jeli, sa malom decom. Znači, vrlo je neprijatno iskustvo, i pogotovo što znamo da nas verovatno čeka još barem jedan talas, ako je suditi po onome što nam ovde komuniciraju. Avram nam je prosto dostupniji ovde da dođe u studio i da kažemo
tu negde naš u smislu da možemo lakše da se vidimo. Pa moram da koristim malo priliku da Olga popričam sa vama. Mi ovde često gledamo snimke da u Izraelu na ulici svi nose bukvalno poluautomatsko oružje, mlade devojke, ljudi u godinama, da je to jedno stanje da ne možete, ne znam, ući u prodavnicu bukvalno bez automata prst na obaraču. Kako je zapravo stanje na ulicama, u radnjama, u tržnim centrima? Je li to zaista taj nivo napetosti ili se u većem delu Izraela, da kažem, normalno živi? U celom delu Izraela se normalno živi, osim na severu gde u poslednjih nekoliko meseci je teško raketiranje. Znači, raketiranje je još od 8. oktobra, ali u poslednjih par meseci teško je da ima oko 100.000 ljudi koji su još uvek evakuisani od 8. oktobra iz svojih domova. To je na granici sa Libanom, jeli? U ostatku Izraela se najnormalnije živi. To što ima ljudi na ulicama, postoji jedno logično objašnjenje. Od 7. oktobra je jedan ogroman deo civilnog stanovništva regrutovan da služi rezervnu vojnu dužnost. Izraelska vojska ovde, znači izraelski vojni rok je za mladiće 3 godine, za devojke 2 godine, ali nakon toga do 45. ili 50. u zavisnosti od čina i zadatka koje obavljate u vojsci, postoji i obavezno osluženje rezervne vojne dužnosti od minimum mesec dana godišnje. I kada je počeo rat pre godinu dana, stotine hiljada ljudi su regrutovani. Neki su bili u osluženju rezervne vojne dužnosti po 6-7 meseci. U mojej organizaciji, mi smo, znači, pola organizacije je bilo regrutovano. Jel onda oni kada su na odsluženju rezervne vojne dužnosti dobiju par dana... Izvini malo, mobilisano nije regrutovano, mobilisano. Da, izvinjavam se, mobilisano. Ali onda oni dobiju par dana odsustva, ali su još uvek pod vojnom obavezom i onda mogu da se kreću u civilnoj odeći, ali imaju još uvek obavezu da nose oružje sa sobom. Znači, to je razlog zašto je u poslednjih godinu dana na ulicama jako puno ljudi, uključujući devojke koje nose puške. I onda kada vidite jednu takvu osobu, onda znate da je to zapravo vojnik u odsluženju rezervne vojne dužnosti. Igore, da ti dopunim informaciju, iz lakog voza metroa su 2 terorista izašla sa dugim cevima i u Jafi su ubili 8 ljudi, 7 teško ranili i odmah su bili neutralisani tamo na licu mesta. Ali to je bio očigledno koordinisani napad sa Teheranom i bila je prije još jednog potencijalnog terorističkog napada u jednom hotelu u Hersli. Još nema potvrde o tome. Evo, Olja, nastavi. Jel se zna ko su bili napadači? Ja se izvinjavam. Zna li se ko su bili napadači? Igore, reci. Da li se zna ko su bili napadači u ovom, ajde da kažem, terorističkom napadu na granici Tel Aviva sa Jafom, ako se ne varam? Mi dobijamo informacije da je 9 povređeno, da je više mrtvih, ali nemamo tačne informacije. Jesu li to bili Iranci, Palestinci? Da li se uopšte zna... 8 je ubijeno, a 9 je ranjeno. 8 je ubijeno, 9 je ranjeno i teroristi su likvidirani. Ja još ne znam ko su, ali verovatno su to bili Palestinci. 2 Palestinca koji žive u Hebronu, koji je grad pored Jerusalima, koji se vodi kao sporna teritorija još uvek, znači nije priznato međunarodno da li je zvanično Izrael ili ne, i ima podeljenu jurisdikciju. Pola grada je u palestinskoj samoupravi, a pola grada je pod izraelskom kontrolom, i zato su i mogli da uđu u Izrael tamo, jeli, zbog toga što je podeljeno, pomešano stanovništvo, je malo lakše da uđu na teritoriju Izraela i na licu mesta su neutralisani. Ali ono što je ovde bila informacija u medijima je da je to bio napad koji je po instrukcijama Irana, jer oni pokušavaju, kao što sam rekla, više frontova da destabilizuju Izrael. I znači, teroristički napad se desio pola sata pre prve uzbune da bi dodatno kreirao haos, gužvu na ulicama, paniku i tako dalje.
Inače, Igor Hebron, o kome se priča, je u njemu su pre 39 vekova sahranjeni Isak i Jakov, biblijske ličnosti. Samo da bi imao malo orijentaciju, to je sada teritorija koju drže Palestinci. Izvini, Olja, nastavi. Ništa, ništa. Tako da ove, situacija je onako napeta, ali ono što sam htjela da kažem samo u kontekstu prethodnog razgovora, za razliku recimo od Sjedinjenih Američkih Država gdje svako može da kupi pištolj i gdje svako malo postoji pucnjava koja se završi sa velikim brojem žrtava, u Izraelu mi nemamo takvih incidenata, iako je u opticaju i u svakodnevnom životu veliki broj, znači veliki broj pištolja i pušaka, zato što je ovdje odgovornost i disciplina velika, ali sa druge strane, gotovo svaki teroristički napad su zaustavili civili koji nose na sebi naoružanje. Tako da to ovdje igra jednu veliku, veliku ulogu i ono što možda vaši gledalci ne znaju, Izrael pati već decenijama od terorističkih napada i to je možda najveći bezbedonosni problem, zato što vi ne možete gotovo nikako da predvidite ko će jednog jutra da se probudi i da reši da izvrši teroristički napad, i onda je taj momenat gdje civili preuzimaju situaciju u svoje ruke ključan, pogotovo kada se ponašaju, a praksa pokazuje da se gotovo uvijek ponašaju odgovorno i da pucaju samo kada je preko potrebno. Moram evo samo da podelim par informacija. Donald Trump govori da je ovaj napad mogao da bude sprečen. Pretpostavljam da je tu sad malo reč o predizbornoj političkoj borbi. O predizbornoj kampanji, tako je. Da, namenjenoj za birače, da sam ja, to ne bi bilo i tako dalje. Portparol izraelske armije rekao da će Izrael odgovoriti na iranski raketni napad. Mi smo u pojačanoj pripravnosti, u odbrani i ofanzivi, zaštitit ćemo građane Izraela. Ova vatra će imati posljedice, imamo planovi i delovat ćemo u vreme i na mestu koje odaberemo. Sad malo je duža izjava. Na kraju upitan da li će biti hitnog odgovora protiv Irana. On je samo rekao, mi smo u maksimalnoj spremnosti. Izraelska armija objavila je pre nekoliko minuta da građani mogu da napuste zaštićena mesta. Ovo prenosi izraelski mediji, stiže do nas, što znači da se ne očekuje novi talas napada. To je negde moj logični zaključak. Počasni konzul Srbije u Izraelu Aleksandar Nikolić izjavio je, pardon, da je ambasada Srbije u stalnom kontaktu sa našim državljanima. Ima ih oko 2.500 trenutno Srba, uglavnom rezidenata. Jedan mali broj onih koji to nisu. Samo da vidimo, ima tu doktoranata na raznim fakultetima. Samo da još vidimo ono što se odnosi na naše. Prema njegovim rečima, uputstvo je da svi građani bez izuzetka treba da budu u neposrednoj blizini standardnih skloništa i zaštitnih soba. Sve restrikcije su zaoštrene itd. itd. On je govorio tu o raketnom napadu, da se ne ponavljamo. Situacija počinje na 14. april. Također da se ne ponavljamo, sve je složenije, unakrsno gledano od drugih faktora, neuporedivo složenija situacija, tenzija prisutna i tako dalje i tako dalje. Sve o svemu, ja zaključujem da trenutno nema većih opasnosti da će da se ponovi napad ukoliko armija govori da građani... Ajde sad da vas pitam oboje. Verujete li da je ovo početak velikog sukoba Irana-Izraela ili ovo repriza aprila koja će se, da kažem, završiti večeras ili, da kažem, sutra večer? Evo, Olja, izvoli prvo ti, pa ću ja onda. Pa ja mislim da je to je ključno pitanje od akcije sa pagerima. Znači, ovde glavno pitanje nije u početku bio Hezbolah, nego Iran, koji je glava čitave ove operacije i kome su Hezbolah i Huti u Jemenu i tako dalje, samo instrument. Ja se nadam da ovo ne vodi dalje u eskalaciji, jer ja mislim da bi se ista završila prilično tragično po Iran, ali ne mogu da isključim scenariju u kome Iran
eskalira, zato što se u režimu u Iranu ne možete osloniti da koristi logiku i zdrav razum. Njima je sada i ponos povređen, višestruko, i pitanje je gde će oni povući liniju između onoga što im je preko potrebno da bi komunicirali unutar Irana da su još uvek jaki i da su akter u regionu, a gde to prelazi liniju da postaje, znači, režim u Iranu suicidan. Tako da nisam vam dala odgovor, ali mislim da je jako teško dati odgovor na to pitanje. Izrael je sigurno spreman za sve scenarije, uključujući i Sjedinjene Američke Države. Ako pratite pažljivo izjave Sjedinjene Američke Države od početka rata, vagaju kakve izjave daju javnosti i naravno pozivaju na smirenje situacije, na diplomatska rešenja, ali paralelno sa tim stoje čvrsto uz Izrael i u svakom momentu kada je Izrael bio u direktnoj egzistencijalnoj opasnosti su se odmah udružili i pridružili odbrani, i mislim da će to biti slučaj i u potencijalnom napadu na Iran. Tako da Iran ovde treba da razmotri pažljivo ne da li hoće da uđe u rat sa Izraelom, već da li želi da uđe u regionalni rat u kome će se boriti protiv Sjedinjenih Američkih Država, dela NATO snaga i Izraela, koji su svi, koliko god da se Iran naoružavao svih ovih godina, i dalje superiorni što se tiče vojnih kapaciteta u odnosu na Teheran. E sad, evo da se ja nadovežem, Igor, ako si pratio, kao što pratiš te vesti, video si da je iz Teherana stigla poruka da se poručuje Izraelu da se slučajno ne usudi da odgovori, jer će sledeći njihov odgovor biti strašan i još strašniji, kako su oni rekli. Čini mi se da ovoga puta je Izraelu izuzeta mogućnost da ne odgovori i da će odgovor biti snažan i tehnološki superioran. Pitanje je samo dogovora sa Sjedinjenim Američkim Državama kako će se to odvijati. Ti znaš da je drugi nosač aviona ušao u vode u okolini Irana, da je stigla podmornica sa krstarećim raketama, i pitanje je procene i američke prevashodno procene da li treba ići u taj širi sukob i regionalni rat. Ja mislim da tolika nadmoć vazdušnih snaga samo Izraela, odnosno na Iran, omogućava da se infrastruktura Irana značajnije devastira. Ne bi bilo dobro da toga dođe, i bilo bi dobro ukoliko bi sada Teheran povukao ručnu kočicu, malo smirio ono njegovu retoriku ratobornu i namenjenu unutrašnjoj politici, unutrašnjoj svrsi, i gde bi uz posjedovanje Sjedinjenih Država, možda i Kine, koja ima očigledni uticaj tu mimo Rusije, došlo do smirivanja situacije, oslobađanja talaca kao jednog gesta dobre volje od strane Irana, jer očigledno je Hamas na uzici Irana, i miga ka Hezbolaku da se povuče barem iza reke Latvije i da prestane da dejstvuje po Izraelu. Ono što ti je Olja rekla, građani Izraela to osjećaju, misle da je došlo vreme da se sa Hezbolahom mora obračunati, jer svako odlaganje će usloviti da za nekoliko meseci ili godina dođemo opet u istu situaciju. Znači, sada ja mislim da je i nož i pogača kod Ajatolaha u Teheranu, i da će svi sledeći potezi zavisiti od njih. Oni moraju da izvagaju unutrašnju politiku i dobrobit, ja bih rekao, iranskog naroda. Taj režim nije baš popularan. On je fundamentalan, on je, da kažemo, ugasio narod Irana, i na rukovodstvu Irana je sada biranje kakvu sudbinu će slediti država Izrael. Sjedinjene Američke Države su bile uzdržane, vidi da su smanjile potencijal Izraela, odnosno na Hezbolah, primorali neki način Izrael da se ograniči vojni upad u Liban, i ja mislim da je zaista nož i pogača sada u Teheranu. A tebi, Igore, sada hvala što i Informeru, što ste zaista uvek na licu mesta sa pravim informacijama. Volim da čujete sve strane da bi se došlo do prave
do prave istine. Znači i tebi i Informeru hvala na ukupnoj saradnji, a posebno ovim trenucima koji su zaista dramatični i da ste imali priliku da čujete neposredno iz Tel Aviva. Hvala Avrame vama. Hvala Olga mnogo vama ako ste još uvek na telefonskoj liniji, što ste odvojili vreme u danu koji je sigurno na neki način, koliko god bili smireni ili nesmireni, ipak je stresan za vas, a odvojili ste solidno minuta za nas. Hvala vam mnogo na tome. Ja ću zaista, ovde ćemo završiti i ovo uključenje, poželeti vama kao i svim ljudima zaista na Bliskom istoku da to ludilo stane. Zaista bih voleo da ne bude odgovora Izraela, niti daljeg odgovora Irana, jer je mnogo tužno i mučno gledati, bez obzira da li su u pitanju to deca koja su oteta u Izraelu ili ona nesretna deca po Gazi koja su masakrirana. Teško je gledati muku i nesreću ljudi koji ne žele rat, ljudi koji su nevini. Igore, prvi korak je 101 taoz da se oslobodi, da vidi svetlo dana Gaze i onda bi, ja mislim, sve išlo nekako lakše, laganije. Ja svakako želim ono rešenje koje će doprinjeti da prestanu da stradaju i Palestinci, i Izraelci, i drugi narodi, naročito da prestanu da stradaju deca. To je negde samo želja, a političari će naravno i vojska da odlučuju. Biće kako bude. Igor, ono isto što je interesantno, znači već se ustalilo da u oči velikih jevrejskih praznika, sutra je Roš Hašana, nova godina jevrejska, Iran dejstvuje i napada. Sutra je dan otvaranja velikih knjiga, nebeskih knjiga. Veliki dani su pred Izraelom. Sutra izraelski jevrejski narod razgovara sam sa sobom za sve ono što je dobro učinio, što je loše učinio. Otvaraju se nebeske knjige i veličiti vapaj jevrejskog naroda je šalom mir. Kako mir za jevrejski narod, tako mir za susede, ali u jednoj koegzistenciji, u jednom izbacivanju narativa da nema mesta na Bliskom istoku za Jevreje. Pa da zadnja poruka bude šalom za Izrael i za ceo Bliski istok. Mir, pre svega. Hvala vam, Avrame. Vama, Olga, dobro zdravlje. Vama i vašoj deci. Dobro zdravlje i mira ako budete išli u skloništa ili gde već, da to sve prođe kako treba. Mnogo vam hvala. Informer nastavlja ovu temu i nakon ove emisije i tokom kolegijuma i rata uživo. Gledat ćemo zaista da imamo prave informacije sa obe strane i ljudi koji drže jednu i drugu stranu kako biste zaista imali realnu sliku šta se dešava tamo gde trenutno... Bravo, Igore, bravo, i tebi i za Informer, bravo, pohvaljujem vas. Hvala vam još jednom. Gospodine Igrec, vama veliko izvinjenje, nismo mogli da znamo da će da ide. Ovo su vanredne okolnosti i meni je drago što smo imali priliku da sa lice mesta saznamo neke korisne informacije. Ukoliko ne bude novih, molim kolege prosto da jave, ukoliko ima novih Viber uključenja, tu smo da nastavimo priču, ukoliko ne to, molim vas, imali smo priliku bez plana da čujemo uživo šta se dešava. Možete li sada da prokomentarište donekle smo zaokružili sliku kudi kamo sa ovim vestima i sa ovim javljanjima? Ja sam isto malo pratio medije dok sam slušao uključenje vaših gostiju i koliko vidim, postoje neke indici da Izrael neće odgovoriti na napad. Ukoliko je to tačno, to je zaista jedna vest koju treba pozdraviti, jer nama je u ovoj situaciji neophodno da se spreči dalja eskalacija tenzija i sukoba. I mislim, ja ponovo još jednom apelujem na sve one zemlje koje imaju uticaje i na Izrael i na Iran, rukovodstva u Teheranu i u Tel Avivu, da ulože sve napore da spreče dalju eskalaciju. Jer zaista mislim da je mir tema koju treba da vratimo na dnevni red svetske politike i da treba više da se bavimo pitanjima ekonomskog napretka, razvoja, očuvanja porodice, unapređenja kvaliteta života porodice, a da rat i ratne dejstva, ratne sukobe ostavimo po strani i da prosto ona ne budu isključivi metod rešavanja bilo kakvih sukoba. Možda su ljudi donekle i zaboravili onu nesreću kako je kad padaju bombe, kolika je to muka i zašto kažem možda zaboravili? Jer često vidim da ismevaju i Vučića kad kaže mir, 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 pa kao ajde više ti sa mirom. Kao da mi vekovima nismo rat, kao da mi ne znamo kolika je nesreća kada padaju bombe. U ovo vreme očuvati mir, možda zvuči sad ovo budalasto od mene,
ali neki je već uspeh očuvati mir. Srpski narod je zaista kroz istoriju prošao kroz razne tragedije i velika iskušenja i upravo zbog žrtve koju smo podneli kao narod da očuvamo slobodu i da sačuvamo državu, mi danas vrednujemo mir i znamo koliko mir vredi. Tako da bilo bi dobro kada bi mnoge zemlje koje bilo direktno, bilo indirektno učestvuju u sukobima u svetu, da prepoznaju značaj mira. Jer mi imamo situaciju da i predsjednika Vučića i recimo premijera Orbana, premijera Mađarske, bukvalno u određenim zapadnim medijima ismevaju kada pozivaju na mir i mirovne inicijative. Ali zapravo mir treba da bude strateški prioritet i budućnost čitavog čovečanstva. Evo za neki, da kažem, sam kraj. Mnogo je ovog nesretnog crnila i ove rakete i smrti i sve tako je kako je. To je realnost, prenosimo realnost. Možemo li da se malo vratimo na malo one pozitivnije teme dok ljudi širom sveta ginu, nažalost, da podsjetimo da, evo imamo, uključit ćemo, imat ćemo još jednog sagovornika, da podsjetimo, molim vas da ponovite još jednom. Prvo dete, 500.000 dinara. Prvo dete, 500.000 dinara, taj iznos će se isplatiti majkama jednokratno. Drugo dete, 600.000 dinara, u 24 mesečne rate ide isplata. Treće dete, 2.280.000 dinara, 120 mesečnih rata isplata i četvrto dete, 3.180.000 dinara u 120 mesečnih rata isplata. Želim samo da naglasim da će uvećeni iznosi roditeljskog dodatka važiti za sve majke čija deca su rođena od 1. januara ove godine. Znači, izašli smo u susret zahtjevima naših roditelja i omogućili smo povratnu primjenu zakona, tako da će uvećeni roditeljski dodatak važiti za svu decu rođenu u ovoj godini. Šta to znači? To konkretno znači da majke dece koja su primila roditeljski dodatak recimo u aprilu ove godine u iznosu od 380.000 dinara za prvo dete, te majke će dobiti isplatu razlike do 500.000 dinara i tako za ostalu decu. Tako da to je jedna pozitivna vest. Uspjeli smo to da u dogovoru sa ostalim državnim organima dogovorimo i mislim da je to značajno za prosto za naše roditelje, jer će majke koje primaju u mesečnim ratama isplatu roditeljskog dodatka biti kreditno sposobne i moći će da podignu kredite da kupe stvari koje su im potrebne. Hvala mnogo na vremenu, ovako situacijalno učešću u emisiji. Hvala vama, meni je uvijek drago da se odazovem. Naravno, mi ćemo imati još to jedno uključenje. Znam da sam vas odvojio od mnogih obaveza, tako da možete slobodno naravno i da idete daljim obavezama. Hvala vam. Hvala i eto, nadam se da će se nastaviti ta politika. Gubili smo glave, mnogo smo i gubili da se malo neke nove glave i rađaju valjda pametnije od naših. Imali ste priliku da vidite uključenje uživo iz Izraela. Ćerka Avrama Izraela je bila naš situacioni reporter gotovo pola sata. Čuli smo onako realno kako je u stanovima, u skloništima, na ulicama. Nema portala na svetu koji ne piše trenutno o napadu Irana na Izrael. Šta i kako ljudi se normalno pribojavaju gde će to sve da završi. Trebalo bi da mi je na vezi Radomir Bata Počuča, bivši protivterorista i čovjek koji odlično poznaje, iako nije kao vojnik išao, bar ne da ja znam, na teritoriju Bliskog istoka, ali odlično poznaje ovo područje. Bato, dobroveče, poštovanje, da li se čujemo? Čujemo se, hvala Bogu, pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima vaše televizije. Evo, rekao sam, imali smo zaista nekoliko uključenja situaciono i gotovo pola sata izveštaj direktno iz, mislim da je Tel Aviv u pitanju. Govori se da tu nema neke velike panike, da se oni apsolutno uzdaju u jačinu njihove armije, da su lovci pete generacije F-35 u vazduhu, da će odgovor biti, da je odgovor neizbežan, da će biti jak, oštar, brutalan i da oni ne sumnjaju u svoju državu. Kako vi vidite ili za vas iznenađenje ovaj napad Irana, onda bilo je već nekoliko crvenih tačaka kada se mislilo, pa se nije se desio odgovor Irana. Šta za vas ovo sada znači? Pa, naplata. Realno, što činiš, obično dobiješ platu za ono kako činiš i šta činiš, jel? Izrael je isuviše dugo gurao prste u oči arapskom svetu i umjesto da pruži maslinovu grančicu, da pokuša da dođe do nekog razrešenja, bukvalno je na sve kretao đonom. Po meni, sam 11. septembar 2001. godine i 7. oktobar prošle godine imaju slične i vrlo, da kažemo ovako, paralelne potpise
Meni je to više false flag operacija što od 11. septembra, što je bilo većinom duboke države Amerike, znači da bi isprovocirali neki beskonačni rat protiv opasnosti sa Bliskog istoka i Srednje Azije, kako god. Tako da mislim da je 7. oktobar prošle godine bio isprovocirana akcija, pošto svi znamo da je Hamas nastao jeli, kao čedo Izraela i Amerike da bi se dala kontra Fatahu Jasera Arafata. I u najpogodnijem momentu se to desilo. I to je po Benjamina Netanjahua i njegov režim, naravno, da bi izbegao neminovne zakonske konsekvence za sve ono što je radio. I naravno, kad je bezobrazno dete i kad ćuška sve redom i kad gazi po stopalima i lupa po cevanicama, neko mora da mu zvekne šamar. Tako uvek bilo, barem kod nas u vaspitanju. Kad dete pretera sa svojim ponašanjem, mora da se svede na pravu meru. Tu nema priče. Bez ordina sve priče o dječjim pravima. Što se tiče ovog sada... Verujete li, čuli smo Olgu... dakle, ćerku Avrama Izraela, koja je i državljanka Izraela, koja je rekla apsolutno to, da oni očekuju odgovor, da je odgovor neizbežan, neminovan i da ni na koji način ne sumnjaju svoju armiju. Verujete li, ako dođe do odgovora Izraela, da je to put u provaliju? Onda dolazi odgovor Irana, onda ide odgovor na odgovor i pitanje je gde to sve vodi? To je upravo pitanje svih pitanja, ono što kažu pitanje od milion dolara. Šta je za cilj same države Izrael, same vrhuške države Izrael ili State Departmenta koji je u suštini pod okupacijom izraelskog lobija, znači samim tim i izraelske države preko izraelskih banaka, jevrijskih banaka. Šta je cilj same agende konstantnog provociranja, šikaniranja, uvlačenja u rat prvo Libana, potom naravno adekvatno i Sirije, pošto je Liban svojevremeno bila deo Sirije, i naravno posredno i Irana, za kog znamo da je izuzetno dobro i naoružan i motivisan, barem sa raketama dugog dometa i hipersoničnim raketama, možda nemaju avijacije, imaju odlične raketne sisteme. Da li im je provociranje visokog sukoba, ali sve ide u tom smeru, jer meni pomalo glupo zvuči da neko pokušava da gasi požar benzinom. Ako želiš znači, deeskalaciju, onda sigurno nećeš gurati prst u oko nekome ko može realno da te pošalje u hitnu pomoć ili kod hirurga ili kod osteologa, kako god. Evo, moram samo da podelim par informacija. Iranski napad na Izrael je legalan, racionalan i legitiman odgovor na teroristička dela, objavila je iranska misija u UN-u na platformi X. Ako secionistički režim usudi odgovoriti ili počiniti dalja zlonamerna dela, uslediće naknadni razoran odgovor. Regionalnim državama i pristalicama cionista savjetuje se da se raziđu s režimom. Napisala je, kao što sam rekao, iranska misija pri Ujedinjenim nacijama. Verujete li da ovoga puta, znamo da Iran nekoliko puta je, tako kažem, kalkulisao da je branio čast ili simbolično radio neke stvari, najavljivao kako će odgovoriti. Verujete li da je ovo drugačije, da ovaj napad nije takav, da je ovo početak, da su se spremili za sukob koji će da traje? Za dogovor je uvek potrebno dvoje. Ja kapu skidam diplomatama iranskog establishmenta, takođe i ruskom establishmentu i svaki put, makar preko velemajstora ruske diplomatije Lavrova, uvek su poruke jasne, koncizne, kulturne, svedene u diplomatskom tonu, kao što je sadašnja poruka Irana, naravno. Ali za dogovor je uvek potrebno dvoje. Da se razumemo. Međutim, ako jedna strana traži rat, a druga pokušava da iznađe rešenje i ima manire u toj komunikaciji, pokušavajući da deeskalira situaciju, ja mislim da je slaba vajda svega ovoga. Biće onako kako taj zapad na samrtnom ropcu, da kažemo politički zapad, u koji naravno spada i sam Izrael, preko svog AIPAC lobija koji i dalje doliva ulje na vatru, odnosno dolare u džepove warmongera i woke ekipe na zapadu.
Ja mislim da neće biti drugih rezultata do rata na Bliskom istoku, jer kažem opet, za dogovore potrebno dvoje. Koliko god Iran pokušavao na neki diplomatski i normalan način da postigne neku normalnu protivtežu, neki osnov za dijalog, vidi, samo delovanje Izraela, prvo ubistvom u samom Teheranu na inauguraciji predsednika, potom sa onom zverskom terorističkom akcijom kada je eksplodiralo oko 5000 pejdžera, desetine ljudi je pobijeno, mnogi ostali bez očiju, bez ruku i slično. To su terorističke akcije. I ako je država odradila terorističku akciju, kako je možeš nazvati nego terorističkom državom? Mislim, isuviše se prašta Izraelu zato što je, jeli, kao omiljeno kučence Sjedinjenih Američkih Država. Ne, da se razumemo, ja nemam ništa protiv jevrejskog naroda. Oni su iznedrili ogromnu količinu, da kažemo, i naučnika, i mislilaca, i filozofa, i muzičara. Tu nema priče. Ali samo delovanje izraelske države u tom kontekstu sa bombardovanjem, nelegalnim bombardovanjem postrojenja po Iranu, kao da će da proizvedu atomsku bombu. Ko je šta rekao Pakistanu kada je napravio atomsku bombu? Ko je šta rekao Indiji koja je isto napravila atomsku bombu? Dajte ljudi, se zezati. Na kraju kraja se izvinjam na izrazu, ali vidi, stara izreka, latinska izreka kaže sicut pacem para bellum, ako zaželiš mir, spremaj rat. Koliko su Ameri ulazili u konflikt sa Severnom Korejom, kao zgazit će ih ovo, ono, posle 53. godine i 38. paralele, kad su opet nakuškali celu kao u zajednicu Ujedinjenih nacija, međutim svoje poslušnike. Severna Koreja ima armiju od 2 miliona visoko utreniranih vojnika, ali ni to nije neki veliki problem, imaju nuklearno oružje. I sa njima se više nije zezati, jer zato su pokazali da kažemo kulturno, petlju, pa Ameri ne smeju da ih čačne. A sad, pošto Iran kao nema nuklearno oružje, pa mogu da se zezaju sa njim. Dajte ljudi malo normalnosti, ako ne bude zrelog razuma i ako ne budu ljudi u državama Zapada shvatili da ih njihove vođe bukvalno guraju u termonuklearni rat, gde će biti prosečna temperatura od 200.000 stepeni, onda ja ne znam stvarno, znači, čemu da se nadam, šta da očekujem. Nema tu više ni logike, nema nekog zdravorazumskog razmišljanja. Jasno. Ko zna gde to može sada da dovede. Gospodine Počuća, hvala mnogo na ovom uključenju, što smo vas ovako, jeli, situaciju ubacili u program i moramo da završamo, već smo odavno, što se kaže, i probili termine. Nadam se da neće doći do tih 200.000 stepeni viška, jeli, ni termonuklearne katastrofe, negde ćemo ostati optimistični. Za rat je, kao što ste rekli, za dogovor potrebno dvoje, kao što reče Vulin, pa su ga ismejali, ne znam što, čovjek je lepo rekao, za rat je potrebno jedna budala, simbol, jeli, jedna strana koja dovoljna je za rat, za dogovor dvoje, a za dobru emisiju u situaciji kada vam događaj obori sve što ste planirali, potrebno je, Boga mi, desetak ljudi, jedan je samo ovde. Ostali su po redakciji, u režiji, kod svojih kuća, googlaju, traže, šalju vesti i to je sjajna stvar. Ovde smo svi tim. Veliko hvala redom, Andrijani, Nini i tako dalje i tako dalje. Svi su tim. Tako da ne mogu ja da stignem pronaći sve vesti. Svi to mi radimo zajedno. Hvala, Bato, mnogo na vremenu, pa se, Bože zdravlje, uskoro vidimo, nadam se, u studiju. Moje zadovoljstvo, pozdrav svima i što kažu, neka bude Božja volja. Uzdravlje. Neka bude Božja volja, upravo. Tako kako je Bog rekao, tako će biti. Hvala mnogo svim kolegama, hvala naravno vama koji pratite ovu emisiju. Nastavak, ne menjajte kanal, ostanite uz nas, verujem do duboko u noć pratit ćemo ovu vest, ovu situaciju koja je definitivno broj jedan na svim medijima, od Rusije do Kineza, preko Zapada, svi o ovome pišu i pričaju. Prijatan ostatak večeri, uz naš program, laku noć i doviđenje.